Narandžaste je u modi. Yeah! E, samo da je obukla namjerno, bilo bi okej, okay, ali slučajno sam si obukla. Budi iskreno reci. Apsolutno, i kad si mi rekao u kolima kao da, super je što si obukla narandžaste, kao, a zato je pisalo narandžast. Mada, realno trebalo da se premalo bez svetija i onda kažemo, dobro, majstere, da ti narandžaste, misliš, šta je ovo? To je namjerno da pokažemo majice, da. Ove što smo naštampali, ja? Da. Vidiš, imam. Imamo, ti nisi gost, Marija Sekulović nije gost, Marija, mislim, prvi put sediš tu, ali ti si, mislim, toliko smo puta bili ovde, ne ovde, nego u studiju i pričali zajedno da, mislim, nekako ko da smo svaki dan sad ovako tako da se gledam. Jeste, sad smo samo malo zamenili ulog i baš mi je super što ne moram ja stalno da pitam. Uživaćeš. Da. Ne, verujem, super. Mislim, potrudit ćemo se da nuđeš toliko baš, ali generalno dobar će ti koncept biti, znaš. Ne sumnjam, da. Da. Nemoj samo da se naviknem pa da imaš problem da često dolazim. Da, kad smo kod toga, imamo mi studio, će biti studija za Miami sledeće nedelje? Ne znam još uvek, zato što ima dosta toga što se dešava, pre svega ove fudbalske kvalifikacije za odlazak u Katar i naravno da svi čekamo tu utakmicu Portugalija-Severna Makedonija. A Crvena zvezda igra Evroligu, Partizan ove nedelje preskače Evrokup s obzirom da je trebalo da igra protiv Lokomotive, pa je to suspendovano, tako da verujem da ćemo sačekati Monte Carlo. Kako da sam slušao sada reklame za sport? Da, bukvalno, promos krenuli. Ništa, mi smo na 102. emisiji, je li tako? Kako, čekali onu stotku, čekali sad kao da se nije ni desila. Meni već u nekom drugom životu bila, toliko mi vremena prošlo, a zapravo nije mnogo. Ma da, ali meni je stvari, meni je hit ponovo ono što se desilo utorak. Dakle, sreda, ali nema veze, posle emisije ne, je bilo. Ali prvo je bio, znači, utorak ujutru je Nadal rekao da pozira mesec i po dana, što smo svi ubili veče pre toga, koliko će, šta će i tako dalje. A onda je noć sledeća. Pa, nije se ni ohladio Stojadin. Bukvalno. Nije se ohladio još uvijek. I Ešte bar ti je rekla da neće više digati tenis. Da, tvoje prvo pitanje u studiju bilo je pre početka. Jel imamo Ashley Barty? Da. Jer to je u narodu poznato kao prokletstvo utorka, vezano za Vision Go, jer se sve važno u tenisu desi utorak ujutru. Posle, znači, naše emisije. Kada mi pričamo, kada naš pametujemo šta će da bude, onda se sutra desi to nešto što treba da se desi i vidjet ćemo kakva nas šokantna vest očekuje sutra. E, ali znaš šta je meni sada dobro? Da ne bude samo da Kole pogađa dobre rezultate, mada i Marija ima te veštičije sposobnosti kada su ti rezultati u pitanju i broj gemova. Kada u studiju pogađamo, za Nadala smo bili u pravu. Bilo je mnogo, ne znam da li si ti ispratila, Viško naravno zna, bilo je mnogo pitanja na temu da li je sada problem sa srcem, sa miokardom zbog vakcine, zražalio se na tu levu stranu pa ne može da diše, dakle bili smo pohvalio u pravu. Pohvalio te u studiju, jeste? Da. Rekao vidim koliko je, gledaš, vidim koliko gledaš jeste, studija. Jeste, stvarno. Da, jeste, sad sam se setio. Ne, pohvalio te, rekao je odmah, da, moram stvarno da kažem da pohvalim Ivana, zato što ste u podcastu govorili o tome. U stvari ne u podcastu, nego interno u kafiću. Ne, i u podcastu smo pričali. Da, kada si rekao da je zapravo sve to što je on pokazivao na terenu problem sa napuklim rebrom. Pa nisam znao da li je fraktura ili ne, ali definitivno je to bilo onako... Sran te bilo, ništa ne Ne vez, da ne bude samo da neki drugi pogađaju, da znamo i Viško i ja ponekad nešto da tako bocnemo. Da, ajmo samo kratko, pošto za Barty nismo prosto u Vision Go pričali uopšte. Mislim, dominirat će do kraja godine. Eto to smo rekli. Znači, nema ko da je zaustavi, brate, Ashley Barty do kraja godine prva, nema šta, to je naš kraj. Ali meni je Ashley Barty stvarno fascinantno. Tan lik, teniski. Mislim, ne samo teniski, nego mislim da mi je, mislim, strava mi je to što je rekla, ja više neću da igram tenisa 25 godina, ne znači da neću više nikada da se vratim i hoću da radim na nekim svojim drugim snovima i mislim, iz onih svih njenih silnih izjava, da nije samo reč o novcu koji je ona zaradila i koji će možda u budućnosti još više zaraditi, nego stvarno verujem u to da je došlo vreme da prestane tenis na neko vreme, jer joj to nije prvi put i meni je to super. Da, mislim, pričali smo, meni ona deluje kao osoba koja prosto važne životne odluke donosi dosta brzo. Mi imamo jednog kolegu na poslu, koga jako dobro znate, koji mi je rekao, brate, sutra se ženim, pa se ženio, pa mi je rekao, brate, sutra se razvodim, pa se razveo, pa mi je rekao, brate, sutra se ženim drugi put, pa se ženim drugi put. Bukvalno sve odluke donose preko noći, možda možete da pretpostavite o kom je reč na osnovu ovoga.
Ovaj, i prosto čini mi se da je Ashley tako, i baš zbog toga, pošto ona očigledno vrlo radi impulsivno, ona očigledno reaguje kako joj se uradi u tom trenutku, tako ona radi, ona je već prekinula jednu karijeru, ma, kad na je prvu, klinka, pa da. Na prvu, tako da apsolutno vidim neki prostor da ona za neko vreme, za 2-3 godine, nije bitno koliko, kaže, kad oseti da nedostaje, a može i dalje, devojka je, igraći dalje sjajno tenis sigurno, neće biti potrebno mnogo vremena se vrati, ovaj, da je ponovo vidimo na terenu. Zaista mislim. Apsolutno. E sad, da li je baš na ovom nivou to izvodljivo pitanje, naravno vreme protiče i druge teniserke dolaze i bit će tu i u ritmu i tako dalje, ali definitivno će moći da igra jako kvaliteta tenis. Ona je ostvarila sebe u dublu, imala je spektakularnu karijeru pre te prve pauze, koja je to ispostavilo se nije bila konačna, igrala kriket i to dosta uspešno. Ne znam da li je došla do reprezentacije ili nije, taj moment ne znam, nisam siguran za tu informaciju. I onda se vratila i u singlu bih poređala sve. Kriket. Da. Da, tako da ne znamo sve šta će. Možda će golf sa verenikom. E, ali igrala je ona to, ako se sećate, prikazivale su one kao sigurnosne kamere iz hodnika stadiona na Australijan Openu, kad igra u pauzi. Ona, da. Dok čeka da počne njen meč, tako da nije iznenađenje. Razumno, malo da fokusiram kao misli. Kao mi badminton. Da. Da, to je ozbiljan derbi, Sekulović-Lukić na terasi sport kluba. Spektakularno je gledati. Da, ne kad treba mi je poslao, znaš kad mi je poslao jednom video i ja kao otvaram i vidim video zgrada gde se nalazi sport klub. Jer ko, što je čovjek poludao što mi šalje zgradu sport kluba? Kad je ovako vidim badminton loptica, op, reko da, to je taj... Znaš što samo čekam? Čekam kad neko baci malo ono, kako se zove to lopticu u badmintonu, šta je to? To je lopti, mislim, nije lopte, šta je? Nemam pojma. Ti si profesionalac, ti treba znaš. Ja je zovem čupava loptica. Čupava loptica, samo čekam da neko baci, mogu da neko od njih da se prevrne preko terasa. Kako si baraba, mislim da to bi bilo da... Bilo je raznih situacija. Šta, požetvovane su, pa će da jure sve. Jure. Ok, pričamo danas o Miami, naravno, najviše. I Marija je tu, tako da vi sada postavljate pitanja, prećemo urazno pitanje naravno, ali sad u principu se malo fokusirate na Mariju, tako da postavljate nove njoj pitanja, pa ćemo onda kada se završi ovih naših regularnih 90 minuta u nadoknadi da pričamo o svemu tome. Miami, evo danas se igra i svi jedno čekamo stvari da vidimo Kecmanovića i Kordu, kako stvari stoje, moći ćete lepo da odgledate ovaj wish and go i tek će onda početi stari meč, jer vidim... Na 23.30 je sada kao neka projekcija da će se igrati. Pa evo, Harris i Nishioka igraju finish prvog seta, posle toga tek ženski meč i tek onda igraju da, Miša, tako da sigurno ima će... Ima vremena, da, lagano. Ima vremena. Pa ništa, ćemo sa Mišom u stvari da krenemo ovaj, onda nekako... Da, to je skroz ok, sad kad si dao šlagvort, zapravo napravio dobru priču u Indian Wellsu, jer je odigrao zaista jako kvalitetno, a u Majamiju se, eto, očekuje slična stvar, zato što se tamo osjeća praktično kao kod kuće. Mislim, kod kuće, to mu je baza, tamo je otišao još kao klinac i trenira, doduše ne na tim terenima, ali možemo o tome da pričamo, da li vam se sviđa više Key Biscayne, odnosno onaj Crandon Park ili sad ovaj... Ja ne mogu, mislim, meni ne može da se poredi uopšte koliko mi je Key Biscayne lepši. Da, ima, je... onako, baš priču oko sebe. To je sebe. Bila neka teška, mislim, to je zapravo došlo do problema oko te familije koja drži tu zemlju i onda su se sa američkom federacijom, pošto to su bili njihovi zapravo kompleksi, došli do nekog sukoba i prosto više to što je dotrajalo, zastarelo, okej, ali zapravo je više neki administrativni papirološki problem. Da, mada ona sada tirkizna boja terena je meni skroz okej. Pa nije loše, da. Sviđa mi se. Bolje nego plava šljaka što je bilo Madrida. Ma to i meni bilo dobro. Da. Meni je to bilo super. Samo što su ljudi padali ko, mislim, suve. Čudo da se nije baš bilo suvo. Niko povredio, ozbiljno, koliko to tada bilo padalo. To jest, kako Federer i Berdik su igrali finale, je li tako bilo? E, da se setim sad, nema šanse. Mislim da nema veze, ajde, da, možemo dobro. Da provjerimo posle. Da, kako god, Miša je fenomenalan i ajde da hvalimo opet tebe i mene, pošto smo rekli da će dogurati, očekujemo da će dogurati daleko. A čekaj, za nismo nju doveli da ona to radi, da kao nismo umesto mi, nas. Nego eto, neka hvalospevi. Neka vidi koliko nema obraza, znaš. Pa ne, super mi je, da malo čutim za promenu. Da, nije lako čutiti Mariju, tako da uopšte mi sad radimo ovo je ozbiljno. Podvig je. Da, ozbiljno podvig. E, da, moram da kažem jednu stvar.
da iskritikujem sebe. Da, malo se hvalimo. Ajde, to da se desi, sve ću sad da čujem. A sad ću sebe da iskritikujem. Dakle, šta se desilo? Prošli podcast sam rekao kako nezvanično saznamo da je, da više nema saradnje između Kismanovića i Nalbandijana. Mislim, okej, okay, sada, pošto ću i da budem tužilac sebe, bit ću i branilac sebe, znači branilac kaže prigovor, ali rekao je da je to nezvanično, tačno, rekao sam da je nezvanično, ali nije trebalo to da kažem, zato što informaciju sam dobio čoveka koji je okej, okay, koji ima dobre namere, i koji mi nikada do sada nije rekao nešto što zapravo nije, međutim, u ovoj situaciji se ispostavilo da nije bio pravo. Tako da Nalbandijan sedi, najnormalnije u Majamiju, nije ga bilo u Indian Wellsu, i tad sam ja dobio tu informaciju, nije ga bilo u Indian Wellsu, sedi sada u Majamiju, što znači da saradnja i dalje traje, tako da prosto nije trebalo to da kažem. To je, mislim da sam u toj situaciji prešao... Otišao si korak napred. Otišao sam u senzacionalizam sa novinarstva, tako da pišem sebi veliki minus, i vi treba da ga pišete. Ali možda nije bio toliko senzacionalizam, niti si želao da to bude, koliko jednostavno navika i poverenje u tog nekog ko ti je rekao. Ne, apsolutno. Dakle, mislim, mi novinari jako vodimo računa o izvoru naših informacija. Pravi novinari, izvini. Pa dobro, naravno. Ne vraćaj me u to vreme. Da. Biće neke tužbe raznorazne, vezane za Dubaj, ali nema veze. Mislim, poenta je da prosto moja greška, ali nema veze, dakle, Miša nastavlja da radi sa Nalbandijanom, bar evo tako stoji, vidimo ga tamo, pa ćemo da vidimo. I ja se iskreno radujem, jer nekako, mislim, Setovalo se, dobro je. I ti ja volimo da vidimo Davida gde god. Strašan bio igrač. Mada u Majamiju nije nešto igra spektakularno. Mislim da je Ljube jedno polufinale, naravno strašan rezultat, ali učestvo je 10-12 puta. Treće kolo, plafon. Uglavnom prvo ili drugo. Nikada on nije ni igrao spektakularno taj deo sezone. Da, da, da. On je na kraju nadolazio. On je na kraju, kad dođe u dvorane, onda krene da kine. Jeste, da. Jeste. U svakom slučaju, Miša večeras protiv Kudle, bože, protiv Korde. I ja ne znam, ja stvarno nekako mi se deluje da Miša to... apsolutno može da dobije, ali bez problema da može da dobije, najiskrenije. Pa dobro, da ne idemo ponovo unapred, može da dobije, apsolutno, i to si lepo rekao. Međutim, ne treba sada mada on to sigurno zna i svestan je toga i pripremio se onako kako treba. Teniski je mnogo kvalitetniji igrač od Korde, sad u ovom trenutku. Kompletniji, čvršći sa osnovne linije, bržu loptu ima, opasniju loptu ima i tako dalje. Korda je nezgodan. Korda može da odigra i ugliće, može da dođe na mrežu, ali nije bio toliko ubedljiv, nije bio toliko stabilan. Čini mi se da je trebalo i kolo ranije već da kiksni i da izgubi. Znaš, tako da sada ima ulogu favorita Miša, međutim ne treba mu onako olako davati već prolazak dalje. Vidi, po bookmakerima nema. Bookmakeri čak malo veće šanse daju... Zato što je dobio prethodni meč favorita, izbacio Želesima, devetog na svetu i tako dalje. I onda, znaš kako to ide, ako dobiješ jedan težak meč, ako nisi već etabliran igrač toliko, onda uglavnom sledeći meč ne odradiš kako treba. Ali mislim da je sada dobio onako jednu uzlaznu putanju i jednu dobru energiju samopouzdanja da može i ovo... Pazi, realno, onako ako pratimo teniski igrački, samo ako se samo uništi, može da napravi to sebi kažem. Problem. A ne napravi sebi probleme. A ne verujem da može, zato što je prepun samopoznanja, zato što vidiš po nastupu, po ponašanju na terenu, kako se ponaša, kako razmišlja, vidi se da veruje dačko sebe. Ali mislim da je to vreme samo uništenje njegovog zapravo prošlo, jer mi smo pričali u studiju prošle zapravo godine, koliko je on mečeva izgubio kada je dobio prve setove na raznim Wimbledon, mečevima, pa onda na onom olimpijskom turniru prošle godine, ali mislim da je ključna razlika u odnosu na tadašnje Kecmanovića i sada, što je možda fizički spremniji nego što je bio tada, i ta kondicija koja je neophodna za tako iscrpne mečeve. Stresao se. Da. Mislim da mu to daje prednost u odnosu na onog ranije Kecmanovića koji je bio i koji je, eto, gubio te mečeve praktično dobijene. Da, ima stravično brzu ruku kad izvuče forehand, tako lepo brza s globom, pravi onaj bič. A backhand je siguran. Stabilan. A backhand je stabilan. Stabilan je, čisti udarac, servis, nema. Servis. Dakle, servis mu ide u proseku preko 200 na sat. U sve proseku. Bolje. Da, da. Mislim, nema šta, stvarno. Tako da kažem ti, mislim da su bookmakeri oni pogrešili. Ono što mi znali. Pocenili su ga značajno. Oni da. Nisu subjektivni komi i to je njihova greška. Realno. A Korda je sad taj kojima da se sumništi.
Korde sad taj koji krene protiv Nadala. Ono, tu je. Da, ono 5-2, treći set je ostao. I onda je forehand da počne da izbacuje van double outa. Mali auto. Da. E, jednu stvar samo ja hoću da dodam na ovu priču o Miši Kecmanoviću. Ljudi koji prate tenis, pretpostavljam da znaju, ali on je, naravno i kao junior, najavio fenomenalnu karijeru. Igrao je i tada jako dobar tenis. On je, Cicipas i ti ja stalno pričamo o tome kako iz juniorskog u seniorski, pa svako ima neki svoj put, period sazrevanja itd. On je Cicipas u finalu Orange Bola dobio. I tu taj break u trećeg seta. Dakle, nije on baš neko ko tek tako lako pukne pod pritiskom. Dešavalo mu se na turu, posebno prošle godine, ti si setila nekih mečeva, ali definitivno je on imao, ok, malo sporiju priču od Cicipasa, međutim, ova godina čini mi se da će bude prava eksplozija. Ali možda je to bolje, mislim, za njega, jer mnogo puta se do sada pokazalo da neki igrači koji su eksplodirali na nekim turnirima i koji su ostvarivali neke dobre rezultate ili igračice, nebitno je, da sada nisu u toj situaciji koje su bile u tom trenutku. Dobro, ajde da vidimo ovo danas što je bilo. Brooksby je dobio Bautista Oguta, Bautista je vodio 4-0 treći set i na kraju 6-4 za Brooksbya. Medvedev je dobio Martinesa, ok, 6-3, 6-4 i Hurkač je dobio Karaceva 2-1. Sad igraju Keznić. Što ne volite Karaceva? Ne. Viš kako je loše protumačeno? Ne. Mi smo samo rekli da ono što se desilo na Australian Openu iz kvalifikacija polufinale, da to neće moći da ponovi Karacevi, da neće biti toliko visoko plasiran i rangiran, daleko od toga da ga negotivimo. Igra jako lep tenis, vrlo interesantan teniser. Međutim, nije kalibar za baš takve rezultate stalno u kontinuitetu. Eto, ali samo da vam kažem, insajderska informacija je jedna, da baš i nije nešto omiljen na turu i kažu da je jako bahat i bezobrazan. Apsolutno, ja nisam čuo nikoga koji je rekao lepo reče njemu, zaista. Da. Mislim, prosto on je u onoj kategoriji kao, ma, pusti. Da. Bolje ga ne diraj. Chile igra sa Alcarazom, nešto kasnije. To će bude strašan meč. To će bude odličan meč. Igraju Fritz i Paul. Tu bi možda mogao, ja mislim... Povređen, malo od Indija Velsa vuče to sa zglobom. Tu mi deluje nešto da može bude čupavo i Cicipas i De Minor i tu mi miriše na neku veliku borbu. Samo kladioničari, nemojte, molim me sad ovo da slušate i kao da bacate etikete i kao posle jake. Dobit ćemo salve uvreda na društvenim mrežama. Mislim, samo prosto mislimo eto šta pričamo glasno i to je to. Ja ću kažem da će De Minor da pobedi Cicipas. Vrlo moguće. I to nešto 2-1, recimo. E, imam tri neka momenta koje sam izdvojio da prokomentarišemo kratko kada je muški deo žreba u pitanju. Prvo, videli ste kako je Brooksby za malo ubio skupljača. E, da. Da. I šta se desilo? Ništa se nije desilo. Ali, pa da, ali to su oni klasični dvostruki aršini na koje smo navikli već onoliko i o kojima smo pričali i u studiju. Dobro, znači, pogodio ga je, valjda ga je zakače nešto u sreću. Da, stopalo nešto malo ga ili možda čak i to nije. Dobro, ali Novak je i bacio lopticu koja nije išla toliko jako, pa je pogodio sudiju i ispao je apsolutni skandal. Nebitno o kom se teniseru ili teniserki radi, ali ako postoji jedna kazna za istu stvar za jednog tenisera ili teniserku, mora da postoji potpuno identična za onoga ko to ponovi. A mislim da su organizatori i generalno ljudi u ATP-u i u VTA malo pogubili konce kada je reč o tome, jer imamo situaciju da i sa Naomi Osakom koja šta god uradi, to se nekako oprašta, tome se gleda kroz prste, njoj se uvijek izlazi u susret, a sa druge strane... Vidi se da gleda naš ovaj podcast. Da. Ajmo, nastavi, samo cepaj. A sa druge strane, Brooksby, mislim, gledajući situaciju sa Novakom, apsolutno je trebalo da dobije identičnu kaznu. Pa vidi, Korija je došao do sudije, sad ajde, to možemo da gledamo onako da li je to baš sada bilo... Sada je bitna i posledica u tom besu. Srećom ovde nije bilo posledice. Nije bilo, ali kažem ti, možda ga je čak i zakačila malo postopalo, Federico Korija došao do sudije i rekao šta ćemo sad. I Korija je tražio diskvalifikaciju zapravo. Znaš, mislim, nije sad ono rekao hoće supervizor, ali rekao očigledno bilo da traži diskvalifikaciju. A ono što je mene iznerviralo kod Brooksbya je da nije pogledao dečka. Nije ništa, samo uzeo reket od njega i kao, čao.
Nije mu rekao, izvini, ništa mu nije rekao. Okej, ali da je to, opet dolazimo do toga, znači, američki sportisti u svakom sportu su izuzeti od bilo koje vrste sankcija. Znači, počevši od doping kontrole, koje ne podleže, oni ne podležu tome. On je američki sportista. Američki sportista, ako sad, mi smo u studiju govorili o politici, iako ne bi trebalo da govorimo, dakle, Amerika vodi neke silne ratove i vodila je neke silne ratove, njihovi sportisti nisu bili izuzeti iz bilo koje vrste takmičenja. Sada sportisti Rusije i Belorusije opet su isključeni, diskvalifikovani, diskriminisani na sve vrste načina. Znači, govorimo o dvostrukim aršinima. Ako postoji sankcija za jedne, onda mora da postoji sankcija i za druge. Ako ne postoji, ako hoćete da sport ostane potpuno van svega toga, onda bi trebalo tako svi da se ponašaju. Dakle, u ovom slučaju, da, Brooks bi je trebalo da dobije kaznu. Dobro, drugi moment koji samo hoće da... Čekaj, viško, jednu stvar još sad... Moraš brže sad, malo, brate, ne, pa palo mi je na pamet, Ako je neko paradigma teniskog gospodina, to je Tim Henman. On je u sred Londona, svog grada, svoje kuće, diskvalifikovan na Wimbledonu. Da, i što je najluđe, znaš gde je rođen, Tim pa Henman? Pa tu, na 200 metara terena. Ne, on je rođen u Oxfordu, brate. Jel tako? U Oxfordu, pa, sam misli rođen si u Oxfordu. Znam da je nešto... Ali meni pa, zavljeno ime porodilište, ime samo univerzitet. Šta je, univerzitet i porodilište, znaš, ne razumem. Ne, meni je Tim Henman... I Charlie Keva, znači, gospoda kakvi u životu nisam. I stonili su ga sa Wimbledona. Ne, diskvalifikacija momentalno, dakle momentalno. Ali zar nije to pošteno? Mislim, jeste, naravno. Ne zato što je to Tim Henman, nego govorimo samo o postupku i o posljedici jednog sporta iz nesu. Omakne im se nekad i nešto ne, ali, stvarno dobro. Ali rekao Ivan, dakle, samo razlika posljedice. Znaš, i Novak i Tim su pogodili ljude i, da kažem, povredili ih. Zapravo, ovaj, ball boy, odnosno devojčica je bila koja je pogodio Tim Henman. Da, da. Ona je završila čak i u bolnici. Da. E sad ova bakuta koja je pogodio Novak, možemo da mrzimo koliko hoćemo i da pričamo i tako dalje, ali je pogodio vrat. Da. E, to je samo ta razlika. Ali nadal je pogodio situacija. Devojčicu na Australijan Openu i to su na Eurosportu reklamirali kao neki najsimpatičniji potez kad je došao da je pomazi po glavi. Ako krenemo, znači... I ako krenemo sada, naćemo milijardu primera. Da. I mislim da ćemo samo onako da tonemo sve dublju neku srdžbu, a to nam nije kao, već sam se iznervirala, što ste me zvali. Momentu, da. Druge dve situacije su super fenomenalne. Ajde. Ja sam samo hteo da ih pomenemo pošto su fantastične. Aleksandar Bublik. Šampion. Dakle, ja to nikad u životu nisam vidio da neko radi i svoj poen, što je naleđe, ako i dalje. Ali kako se setio, kako je uspeo? Mislim, pa, njegov mozak je tako setovan, znaš. On da. Ne može da uradi, ako ima vremena da uradi bilo što nije obično, on će munjevitom brzinom shvatiti što treba da uradi. Da, ali i dobra reakcija njih dvojice na razmeni, odnosno na neprnom gemu. Parud se smejao, da. Još dok je loptišla ka njema, počeo se smejao. Da, ne moguće da se uradi. Ali svaka čast je, zato je Bublik šmeker. Jeste. I neko mi je rekao, da, ali to je uradio kada već mi je bio gotov. To bi on uradio uvek. Da. Uvek, bez problema. To bi na meč lopti radio. 100%. To je Bublik, 100%. I videli ste JJ Wolf što je radio. Dakle, forehand. Forehand. Yes. Dakle, sa dva forehanda. Yes. To je, ja sam malo, da ne pode da sam kao pametan, ja sam malo proguglao, to se zove ambidekstrija. Dobre. Sposobnost ljudi da igraju, da koriste zapravo obe pišeš, ruke. Da, i očigledno je ovaj dečko... Ne, to je strava. A ja sam ti poslao ono klinca od 11-12 godina da isto tako promeni ruku, igra levom pa desnom forehandom. Strašno, da i to sve lopte baca čoveku ovaj, u prečniku od pola metra, to je neverovatno. Dobro, ništa, mislim, eto, to prosto, ajde, hoćemo još nešto pričamo o muškom tenisu ili čekamo dalje da vidimo šta će se desi. Nije bilo nekih, ne znam kakvih, šokova još uvijek. Da, ali Medvedev je na dve pobjede od ponovnog vraćanja na Jeste, prvo mesto. Ali to ćemo da sačuvamo za sada. Za ATP listu Motorola koja će da krene. Dakle, lista je ista, naravno, pošto je Miami takođe više od 7 dana. Tako da je ista ona lista koja je bila prethodne sedmice. Hurkač, Ožele Sim, Rud, Rubljov, Beretini, Cicipas, Zeve četvrti, na trećem mjestu Nadal, drugo mjesto za Danila Medvedeva i na prvom mjestu je Novak Đoković.
ali ono što je Marija malo čas spomenula, dakle, Medvedev je sada na dve pobede od povratka na prvu poziciju, polufinale njemu donosi opet prvo mesto od narednog ponedeljka. Ako se ne pobrine neko drugi da ga zaustavi ranije. Pa da, da, nema, sad ide na Brooksbya. Pa da. Ide na Brooksbya i onda eventualno u četvrtfinalu bi trebalo da ga najverovatnije sačeka Hurkač. Ajde imamo šta će Brooksby da napravi. Ne, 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 da, tu Brooksby, apsolutno, vidi, ja i dalje mislim da Medvedev ne igra full. Ni blizu. Da, ima verovatno taj problem, naš ovi, kao i svi ostali sportisti iz Rusije i Belorusije u ovom trenutku i da se to reflektuje na njegov tenis definitivno. Kad su u pitanju dame, ajde odmah da zapravo pomenemo Azarenku i ono što se desilo na njenom meču, dakle, kako ti gledaš na to? Pa, mislim, pazi, verovatno se desio, mada imala je ona istoriju predaja mečeva na razno razne načine. Ne, ne, znaš, vidi, ona je, bila... znaš koliko je mečeva predala? 7. Ne, Azarenka, koliko je u karijeri? A ne, ne, 7 puta čini mi se ovo ovako nešto radila. 43 meče predala ukupno u karijeri. Da, znam da je ono, ozbiljno par desetina, ali... Ali ovako ne. Uglavnom su bile ne. Povrede, da, na ovaj način. Ne. Sa šta je tu klik, šta se desilo? Ona jeste imala te neke poteškoće u privatnom životu kada se borila za starateljstvo nad sinom i znaš, možda je to ostavilo neke sada onako flashbackove koji je jure. Da li je to, da li je cijela ova situacija? Verovatno pa biće više onako, da je to. Znam, ali se sve skupilo, znaš, od jedan put i kliknulo i koma šta će mi ovo. Ona je rekla da su prethodne par sedmica su bile najteže u njenom životu. I ona jednostavno prsla. E sada, zaista, koliko god da je bilo teško, nije trebalo tako. Da, i ona ali... je rekla posle toga, izvinjava se, zaista nije trebalo samo da iđe sa terena. Da, ali opet govorimo o jednoj vrsti problema, dakle to je ta trenutna anksioznost koja spopadne bilo kog čoveka u tom trenutku koju ti ne možeš da kontrolišeš i samo želiš da pobegneš od toga. Tako da apsolutno mogu da razumem Azarenku u toj situaciji i nažalost iskusila sam problem anksioznosti pa znam o čemu u kakvoj situaciji je ona bila, ali mogu da je razumem i nekako je to opravdanje za tu situaciju. A sa druge strane, ako govorimo o tom pritisku, Rubljov je govorio koliko je negativnih poruka dobio u trenutku kada je krenuo rat, do momenta kada je napisao na kameri Dubaja Novor. Da, to. I onda se kaže potpuno stvar promenila u pozitivnu situaciju. Tako da, ipak, to su ljudi koji su živi ljudi. Ljudi su da. Krivi mesec, stoji, ali bez obzira na sve, kakav god da si u tom trenutku imao neki napad, u trenutku kada gubiš ubedljivo meč, imao si dovoljno vremena, svega, ona nije bila izbezumljena. Dobri. Ona se, prvo da kažemo, ona se pozdravila sa Fruhvitovom, to je ono što su mnogi preskočili. I to može damski da se uradi, je, da. I to je sramotno, mnogi mediji su odmah izbacili vest kako se nije pozdravila sa protivnicom, mm-hmm. samo sudi izašla napolje, a samo zato što to kamera nije uhvatila. Da, pozdravila se. Posle se vidjelo kako yes. se pozdravila, da, pružila ruku Fruhvitovoj, pružila ruku sudi, otišla, nepoštovanje prema publici, pre svega po meni, zbog te publike ti postojiš. Zbog tih ljudi koji su čak i navijali jako lepo za nju, mm-hmm. i jako i ona igra bez zastave trenutno, ti postojiš, a ona je samo tako otišla van terena. Pa sudija je tražila i medical time out, je li tako zvala je, misleći prvo da je to. Ona je mislila da je to, i onda je rekla, Vika, moramo da čekamo, međutim, ovo se samo krenula i otišla. Da. Tako da, po meni, zaista, na neki, kapiram, ali mislim da je morala da odreaguje malo, damski je, da se kažem gospodski. Jeste, da, ali slična priča je bila sa Osakom. Mislim, sad, znaš, ja ne volim onu temu da kažeš, e da, jeste, ali. Znaš, čim postoji ali, onda pokušaš da nađeš neku kontratežu i da opravdavaš neke stvari. Ne, dobro, ali. Daleko od toga. Dobro, ali. Osaka je isto dobila jedan, pa onako, ne čak ni preterano loš navijački gest. Jeste ružan, jeste neprijatan, ali nije to bilo ništa za toliko strašno Indian Wellsu, pa je plakala, pa nije htjela da igra, pa se svakakva onakva scena desila. Tako da,
kada je Osaka u pitanju, to je Marija lepo rekla, ili Serena, ili nema veze, američki sportisti iz, uslovno rečeno, zapadnog sveta sportisti će uvijek naići na neko odobravanje, na neko opravdavanje, na neko milosrđe i ne znam ni ja, bit će u ulozi žrtve, a kada neko drugi ko se mainstreamu ne sviđa, tako nešto napravi, bit će satanizovan na najgori mogući način. Ajmo da uspostavimo neke norme za svakoga. To je ono što je problem. I onda ako važi pravilo, važi za sve. Ne za neke da, možda bi nešto moglo da se iskrivi. Ta tumačenja meni onako baš smetaju. Kad pominjemo Osaku, upravo je dobila Alison Risk sa 2-0 i sad će Coco Gauff i Iga Świątek da igraju, što je derbi. Jeste. Definitivno. Derbi, i ja vidim ovaj sad... Kad sutra kažu Iga Świątek je prekinula karijera, znači je tako ne. Jer stvarno sada mislim da će Świątek biti ta koja će, ok, ona će biti prva na svetu svakako, posle od ponedeljka, prvi put. Grand Slam šampionka, evo je, tu je. Jeste. I deluje mi da je ona sada zaista tu nekako najbliža da uspostavi, ajde, neku vrstu dominacije. Recimo. Ali prebrodila je onaj ključni moment nakon osvajanja Roland Garrosa, kada je imala taj period prilagođavanja na trenutnu njenu situaciju i osvajanje prvog Grand Slema. Mislim da se sad potpuno navikla na kompletnu priču i da ume da se nosi sa situacijom. Proigrala je se psihološki, promenila je trenera, našla je način kako da pobeđuje i na drugi način, dakle da ne bude samo sa njenom igrom, nego i kada ne krene, ima plan B, što ranije nije imala, tako da je sada zaista kompletna igračica i nije mi više samo smeškaš se dugo. Ne, moraš zašto se sme, još dok je Marija pričala, ne veze s to, sad smo, zaboravili smo brzo Ashley Barty i našli smo Iga Świątek koji će da dominira. Pa znači, ovu smo odmah zamenili i ajmo dalje, sad će Iga Świątek da dominira. Koga smo našli, ko? Pa dobro, ali vidiš, a Ashley je odlučila da bude izbrisana. Vrišuju se poeni i Świątek od ponedeljka postaje prva na svetu momentalno. To recimo je Nani uradila. Da, ona je čekala. Bila prva, imala zalihu bodova. Bilo je ono posle dva meseca kao dobro, hoće li neko da me skine više. Da. Mada to je šmekerski uradila i Bartoli, ok, nije bila prva, ali uzela Grand Slam i Peneta, šta ja znam, meni je to onako dobar potez. Da. Uzmeš slam i kažeš ajde do viđenja. Pa dobro, i ova je uzela slam u Australiji i onda je sačekala mesec i po dana dva i rekla, ok, ja sad idem. Kvitova, Kudermetova, Pegula, Kalinjina, Badosa, Frufritova je. To će bude dobar meč. To će da vidimo sada češku školu šta može protiv španske. Da. Hoćemo na VTA Motorola listu, a? Tako je, lepo si to najavio, Motorola VTA ranglista. Dakle, ista je priča kao i kod muškaraca, promjena u odnosu na prethodnih 7 dana nema, tako da je 10. Onžaber, Garbinje Mogurusa 9. Pliškova 8. Anet Kontavit je pala za 2 mesta 7. Badosa skočila za poziciju na mesto broj 6. Sabalenka 5. Krejčikova 2. 3. Marija Sakari, Iga Świątek 2. skočila za 2 pozicije, evo Ashley Barty 1. ali to čuli smo, vrlo brzo se menja. Da, ti nisi dobio od čoveka čije ime ne pominje počast kao ja kada smo najavljivali ATP listu. U kom smislu? Nisi još to mi pokazao, nisi? Pa zato što si ga iznenadio. Jesam. Zato mi je pokazao. I ti ja smo sad najavili, pa imao vremena da se pripremi. Ja bih samo još jednu stvar rekao pre nego što pređemo na, na još neke druge stvari, da će od ponedeljka prvi teniser sveta u dublu biti Joe Sainsbury. Dakle, Mate Pavić više neće biti prvi. Ne znam kako bi rekao, ali Mate i Nikola, otkako su došli kod nas ovdje, ne mogu da se sastavljaju. Tako da su... ali rekli su oni ono u Dubaju, ili u Dubaju jest, bilo kad su rekli, jest. Pa dobro, nama i baš nije bilo prijatno, jest, ali jest, ajde. Tako jest, da ne znam šta ste im radili pre podcasta. Da, ništa, moraju da dođu na kontra jinx. Jeste, jest. Mada su u Dubaju došli do finala, mislim. Okay. Uradili smo sve što smo mogli, tako da... Pre nego što krenemo na pitanja, ja bih samo da prokomentarišemo još jednu situaciju. Ima veze sa tenisom i nema veze sa tenisom, a to je Oskar. Ima veze? Mislim... Ima veze, zato što je Oskara... Znamo čega se setila. Oskara je dobio čovjek koji je glumio Richarda Williamsa, Will Smith. I aj, samo mi kažete ovo što je ovaj šamar Chris Rocku, jel
Vi verujete u to da je to? Ne, naravno. Pa je moguće da se podigao takav hype? Je moguće da su oni, misle da je sve stvarno toliko ono, ono, pa misle u stvari. Pa ja to misle da smo svi totalni mentoli, da treba da verujemo da je to zaista bilo ovaj, ali za, misle, i... ako zaista misle, misle zato što su mnoge vesti prošle tako kako su prošle i onda sada mogu da nam podvaljuju kakve god hoćeš vesti, tako da, ali za ljude koji imaju IQ malo veći od svojih broj, od svog broja cipela, mislim da svako može da skapira da je ovo apsolutno fake. No dobro, ima to nekih tragova u 39. prošlog veka. Mm. Bilo mi je smešno Samuel L. Jackson, znaš, pa kaže kako je ubeđivao akademiju da mu da Oscara, pa su prikazali onaj film iz Pulp Fictiona, znaš, gde drži Bruce Willisa na nišanu. Što je sigurno, sigurno. Da, ka, da. Za svaki slučaj. Pa ne, pazi, meni je Oscar, mislim, ti svi, svi ljudi koji dobiju Oscare dobiju uglavnom zbog minulog rada. Znaš, mislim, zbog pa, toga što je, što si Scorsese nije dobio za, za, za Goodfellas, dobio je posle za Departed, što nije loš film, daleko toga. Ali ovo mnogo bolje, da. Ali umetnici moraju biti zdravi. Umetnici moraju biti ne, zdravi. Ne znam, meni je stvarno opravdanje za realnog Oscara koji se dobio u posljednjih nekoliko godina, i to možda ti znaš jer neprestano pričamo o tome, film Parazit iz 2020. godine, južnokorejski, je li tako bio? Jeste. I meni je taj film... stvarno, eto, ako niste, pogledajte, ovaj, da, baš mene ima nije, jednu mene super nije priču. Toliko baš ovaj, mene je, meni je baš strava. Sad je, sad je za na englesko govno područje dobio japanski po knjizi Murakamija. Što mi jako drago. A ti gotiviš Murakamija. Ja, Bože, Murakamija, mnogo sam ga čitao i ne znam kako se zove film protiv. Ne znam čak ni po kojoj knjizi, tako da ću tek da se malo raspitam o tome, a ne znam šta je. A nisam ogledao ovo koda, ovo što je dobilo. Nija, to, ne. To nisam video i moram da priznam da nisam gledao zbog predrasuda, jer je remake. Aha. Naš, snimili su Francuzi pre 7-8 godina i sve što ovi dohvate da prave remake-ove, to nema šanse da pa bude tako dobro. Pa isto ima onaj španski film... Ma koliko hoćeš ima. Setiću se kako se zove. Kad oni istražuju neko ubistvo ovaj, neke devojčice i onda remake toga glumi Julia Roberts i ja odem kao u bioskop, sedem da gledam i kao vidim i znam svaku narednu scenu. I onda se desi zapravo da su oni posle nekoliko godina napravili remake toga. I čak su scenu po scenu napravili. Sve, da, znači, da. Bukvalno sve, samo što su, su zamenili uloge ljudi i pri, ne pričaju španski, nego pričaju engleski. Da. Tako da bukvalno nema smisla to. Da. Tako vam je, kako vam je Dina? Izvini, ono, samo sad, ovi, pa meni Dina nije me, nije me isto, ovi, na kraju mi je bilo čak i dosadnjikava. Stara je jača. Meni je stara mnogo dobro. Da, da. Ba, ovi, ova nova mi je, ne znam, prosto na kraju bilo kao će se završiti, znaš, gledaš u sat, čim gledaš u sat, pa da, to da. Je to. A ova koda mi je, znaš, to je, da, pošto je radnja o, o zapravo gluvim ljudima i, i nekako, znaš, čini mi se da je sama nagrada motivisana opet tim trendom, znaš, jednakosti, mislim, u svo poštovanje prema ljudima s oštećenim sluhom, ali, znaš, ti daš Oscar takvom filmu i miran si, niko neće ti kaže ništa. Niko ne ti kaže, ne, nije, treba se kaže, bravo, bravo, u, to je sad stvarno naš pogodak. Da. Dobro, a ti misliš onda da tako sad sedi i žiri i razmišlja o tome? Apsolutno. Alibi varijanta. Apsolutno. Kao daš. Jel misliš da razmišljaju zato što oni imaju takav utisak o tome, ne, ili razmišljaju zato što su plaćeni, pa, da razmišljaju? Mislim, zato što treba uraditi ono što će izazvati najbolje komentare po njih. Rating poeni, rating poeni. Pa I lobiranja raznorazne i tako dalje. Mislim. Ima jedan sjajan film koji se zove Lobista. Devojka je jedna koja radi u lobističkoj najvećoj kući u Americi i onda se dogovaraju, pitanje je zapravo da li bi na kongresu trebalo da prođe da li je dozvoljeno nošenje oružja svakome ili ne. I onda ona prelazi u manju lobističku kuću i onda zapravo kada gledate taj film shvatite da koliko smo mi potpuno nebitni ljudi zapravo, da naravno. Mi samo odemo tamo i kao ok, zaokružimo neki broj, da. A zapravo je on već odavno zaokružen. E, samo da... da. Kako je slučajno. Drug koba rekao? Četvorka, znači već ovo je zaokružena, jel? Pa, slučajno. kako je drug koba rekao, kaže, ako su izbori dobro organizovani, glasanje nije ni potrebno. Tako je. Da, da. Nego da zaključimo mi ovaj kinematografski moment, moram da preporučim jedan film koji sam gledao. Zove se Odlučujući set. Final set. Slučajno ste natrčali njega, imate na ga na HBO-u, na EON-u u videoklubu. Francuski film, novi film, i neću, ne brinite, neće biti nikakvi spoileri, ali radi se o veteranu
koji je bio velika nada francuskog tenisa i koji pokuša da prođe kvalifikacije za Roland Garros. Čuo sam za to. I snimano na Roland Garrosu. Imali su probleme, uspeli su da, da dobiju ovi dozvolu Roland Garrosa da snimaju zaista. I igre, sama igra je snimljena fenomenalno. Fenomenalno. Sa tim što ja volim da malo naš pročačkam sve kod gledam film, glavni glumac nema veze sa tenisom. Mm-hmm. I onda je učio da igra tenis 4 meseca, igrao po 5 sati, što nije dovoljno naravno da naučiš, ali je verovatno... A može da se snimi pogleda, malo levo desno. Pogleda, tako da. Je i radili su Kiju. Radili su Chroma Kiju, znaš, snimali su ovaj pravog tenisera, pa su njega stavljali, ali sama igra je fenomenalna, jer je uglavnom iza igrača i prljavo, znaš, sa kamerom koja se trese. Znaš, ja kad gledam film sa sportskom tematikom, mora da mi igra bude dobra. Mm-hmm. Ne može da mi bude to nešto ono bez veze. Fenomenalno snimljeno. Kako si rekao? Odlučit će set. Pa nešto slično na temu onog Wimbledona, Peter Colt. Da, Englez, ali ona limunadica, nema veze. Ovo je potpuno drugačije. Yes. A sad kada si pominjao casting i glumci i tako dalje, McEnroe odlepio na onaj njegov film o Borgu i njemu. Mm-hmm. Da. Kaže, pa niste mogli da nađete ni glumca koji je levoruk, nego ste desnorukog našli, ono koje ste normalni. Da. Samo to je moram... kao Dustin Hoffman što je glumio kišnog čoveka pa je provodio sa autističnim ljudima i Robert De Niro je vozio taksi, tako da. Ima, da, i ovaj se za Jokera spremao na Branko mostu u gužvi da prođe. Joker je iskidao, realno. A kad si rekao Joker, jedino što je smorilo u filmu to je prevod, ljudi, prevod. Znate šta, kako se Wildcard zapisao sam? Wildcard je Joker, znači prevod na srpski. Dalje. Znači radio neko ko ne zna baš mnogo. Dalje, fault, znači out, greška. Dobro, što ajde kao bukvalni prevod, ajde. Kad dođe sudija kaže best of five, prevodi igra se u 5 dobijenih setova. Mm-hmm. 40-30, još jedan poen mu fali, još jedan bod mu fali. Aha. Passing, znači govori ovaj komentator da treba da ga povuče na mreži, domenuje passing, prevod je dodavanje umjesto passinga. I moj, dakle, pas, da. Tako, i moj favorit, forehand, je prevod desni udarac. Desni udarac. Zato što je na francuskom je coup droit, forehand. Dobro. A droit je desno. Coup gauche. I ova je... Okay. Da. Levi. Ali što je interesantno, backhand mu je backhand, ali forehand mu je desni udarac. Pa dobro, možda mi je bilo komplikovano zadnja strana. Ali kako je moguće da... Da. Ma da pazi, srpski jezik... Definitivno sa terminologijom veze, nije baš prilagođen, ali ovo su anglicizmi koji su opšte prihvaćeni. Kompjuter je kompjuter, nemaš ti sad naš računar retko kada koristim. Ali ti ako ne znaš ništa, pa pozoveš prijatelja, bilo koga ko zna nešto samo o tenisu, pitaš ga, majke ti, kako se ovo kaže? Baš me smorilo. Da. I samo da se vratimo na Vila Smite. Richarde, ste gledali film o sestrama Williams? Pa jes. Nis. Onako, romantizovano dosta. Mislim, pogledajte ono ako hoćete. Nije loše. Zanimljivo je tema. Iskreno, što si rekao romantizovano, i ja sam imao priliku da upoznam Richarda i da pričam sa njim. Tih 10 minuta koliko smo sedeli u Njujorku, bio je Petri Fejzula, naš čuveni rukometaš, koji je radio sa Agassijem tada. I sa njim sam pričao, dolazi Richard i kreće neka priča, 10 minuta, nije bitno. To što sam ga tada video i što sam pričao i što sam ga viđao na turnirima, on i Will Smith u filmu, to su toliko drugačije energije. Znaš, to jeste ta priča, jeste taj put i to stvarno stoji, ali toliko su drugačije predstavljeni karakterno, da naš, mislim, mene prosto to nije moglo, jer znam da Richard nije takav, kao što je Will Smith predstavio u filmu, Richard Williams nije takav čovjek. Mm-hmm. Sasvim je drugačiji lik. I zato me prosto film dobro, je... Dobro, moralo je da bi malo priča bila... Da bi dobio Oscara, bre. Pa dobro, da. Ne, pazi, što se tiče glume, je sjajno. Sve to, to stoji, znaš, nema greške. Da. Ćemo pitanjica mi, a? Jel smo dotle došli? Pa ne znam, ajde, ako imaš nešto... A ono kao klasika, ono, otkud dama u sportskom novinarstvu i to za Mariju. Stvarno, nema da, veze, nešto, hoćeš da pričamo malo o tvom životnom putu, delu, i ćemo da preskočimo taj moment. Kako odno pitanje? Može, mislim, može. Pa ajde, eto, otkud? A kao, dramska pauza, neprijatno je sada. Pa ne znam pravo da ti kažem. Htjela sam verovatno da pobegnem od politike koju sam imala na političkim naukama, jer na fakultetu političkih nauka učite sve, samo ne novinarstvo, čak i na novinarskom smeru, jako malo ima novinarskih predmeta.
I onda smo imali neku temu koju je trebalo da napišemo i kao da predstavimo na tom času novinarstva. I sećam se, bilo je nešto, Crvena zvezda igrala finale, recimo, kupa nekog fudbala. I onda smo drugarice i ja sa fakulteta otišle do stadiona Crvene zvezde i kao ušle unutra inkognito i kao, ok, jel možemo da saznamo nešto šta kako iznutra? I onda su nam oni to nešto rekli, mi smo kao napisali tekst. A kako sam se ja obrila u novinarstvu? Ja sam mnogo volila da kupujem sport i žurnal, dok je žurnal bio žurnal. Sport i žurnal ili sportski žurnal? Ne, i jedno i drugo. Jedno sport i novine i žurnal novine, dakle dva. I, i onda sam okrenula u sport onako posljednju stranu ili prvu, ne mogu više da se setim, i vidim kao piše urednik sporta. I ja kao okrenem i predstavim se da sam student fakulteta političkih nauka i kao ja bih volila da dođem kod vas na praksu jer je meni ona neophodna na fakultetu i eto, jel imate vi vremena? I rekao ja bih da razgovaram sa urednikom. I neka ljubazna žena se javi sekretarici kao možete da dođete petak 9. mart, sećam se kao juče. I ja sam otišla tamo i ušla sam kod tog čoveka urednika i ja sam sela i ja kažem, e ok, da ja vas nešto pitam. I on kaže, čekaj bre, pa ti si došla kod mene, valjda bi trebalo ja tebe da pitam nešto, a ne ti mene. I ako ok, ajde, izvolite, pitajte me. I ja sam njemu rekla šta je meni neophodno, zašto bih ja volela. I onda je on rekao, ok, ajde, vodim te u redakciju. Ušla sam u redakciju gde je bio sadašnji naš kolega Bane Smilić, Rada Nikolić, legenda košarkaške sekcije. Svi koji su čitali te rubrike znaju o kome pričam. I tu sam kao počela na sve te sportove kao da šetam. A onda sam kolegu Srđana Radojevića upoznala, koji me bacio u Radio Vode. I odatle je sve krenulo. Što ti nije bacio lavovima? Ali tvoj život ne bi bio tako dražestan i narančast kao što je sada. Vidi, suzi mi desno oko, stvarno nije me dotakla tvoja životna priča, toliko nešto mi upalo. E, nemojte sa tim obojenim revolucijama raznoraznim, pusti to. Naopako je. I još jedno, mislim, pazi sad, nadovezuje se pitanje na ovo čemu si sada govorila. Viški mene stalno pitaju kao, pa je li imate neki plan? Čak si Baki upecao pa nas je pitao, ok, o čemu pričamo, je li imate košuljicu za emisiju? I onda smo mi onako grubo pogledali. Kakav danak na iskustvu. Da. A siguran sam da ljude interesuje, eto, Sport Klub Studio. Kako ti spremaš Sport Klub Studio? Kako se to dešava onako, iza kulisa? Pa, mislim, ja volim nekako da imam te neke možda neobične stvari koje koristimo. Kad kažem neobične stvari, da nisu samo prebacivanje... Čekaj, ti praviš košuljicu, ono, da, za razliku od nas. Hoćeš da nam kažeš što se smeješ? Pa zbog neobične stvari koje voliš te... Još me pitaš što se smeješ, baš god da me ne znaš. Ne, vidim da držiš telefon, pa reko možda si pročitao nešto mimo jesam. Toga. Evo, da. Pogledaj prvu poruku. Vanja Ljubić, Marija, sa velikim srcem na kraju. Dobro? Da, i postoji ATP portal sa kojim mi sarađujemo, gde oni stvarno kače neke super zanimljive priče i meni je to onako interesantno da pored toga što mi imamo priliku to da vidimo i insajderski, da to mogu da vide i gledaoci. I stvarno oni se trude ponekada, imaju dosta tih nekih interesantnih priča i meni je, ja nemam nikada pitanja kao što znate, niti čitam išta sa promptera, tako da napravim samo redosled stvari koje ćemo mi puštati i o kojima ćemo pričati u studiju. Što se tiče konkretno pitanja, to je čisto naš razgovor tokom samog studija, tako da mislim kada bih se držala konkretno napisanih pitanja da bih sigurno neko preskočila i da se priča bolje razvija kad slušaš sagovornika i kada iz njega pokušaš da izvučeš nešto što je možda interesantno ne samo tebi nego i ljudima koji to gledaju. Sad, pre početka emisije imali smo goste. Došao jedan dečkić koji je želeo da nas upozna, dali smo mu poklon, bio je sa ocem i ovaj tata je rekao da svi nas gledaju, cela familija, ali zato što pričamo ono što zaista mislimo. I to je ono što nas
izdvaja od ostalih i to je kako i ti spremaš emisiju, zapravo kako ne spremaš. Jer ko zna gde će razgovor da te odvede. Uključiš mozak, slušaš sagovornika i postaviš mu pitanje bez nekih prevelikih filtera u glavi da li će to nekoga na neki način povrediti ili ne. Pa da, ali mislim da je u našem slučaju ta energija koju zapravo mi imamo međusobno jedni sa drugima možda i ključna i zbog čega ljudi vole da gledaju ne samo vaš podcast, nego i Sport klub sve ove godine. Dakle, mi nemamo scenario ponašanja. Da li... Mislim da im je jasno da ne treba da objašnjaš. Da li i kako mi je potrebno da se nasmejemo u tom trenutku, šta je potrebno da kažemo i to. Ovde kad neko nekom opali šamar, to će biti stvar. Da, da i to, to će da se vidi. Tako da stvarno mislim da je možda presudno to što smo mi takvi kakvi jesmo i da bukvalno kao što sedimo u kafiću pored firme gde smo praktično inventar, da smo takvi i ono, svuda, nemamo razliku. U kafićima, i onda kada prolazi konobar iz drugog kafića, mi kažem, izvini, brate, što da. Sad mora se pravdalo. Meni se desilo imam skoro nekoliko lokacija. Da. U tom kafiću gde inače svi sedimo, ja sam sad kao ušla da kupim kafu i sad kao sito se ispričam sa onim svim ljudima tamo što rade i samo u jednom trenutku ovako vidim i čujem kako neko od ljudi koji tu sedi, čujem kaže Sport klub. I ja ovako se okrenem i ja sad kao vidim neke potpuno nepoznate ljude koji tu ne sede nikada, jer svi ljudi koji tu sede u kafiću, mahom ih sve znamo. I ja sad kao, ok, ovo su neki drugi ljudi, sad bi trebalo malo drugačije da se ponašamo. Međutim... Što ti ne ide? Što ti ne priliči nikako? Ali ovaj, bilo mi neobično zato što eto kao ljudi... Da. I to je odgovor na pitanje, jer čujem da smo dobili mnogo pitanja vezani za našu televiziju i za konkurentske i za cijelu situaciju koja je trenutno aktuelna i za mene lično i mislim da je ovo što smo sada pričali, što je Mare rekla, odgovor na to pitanje. Pa vi čitate između redova i nećemo da se više bavimo uopšte tim stvarima. Hoćemo na pitanjice sada. E, sad je red. Da. Ajde, evo da samo ovaj set, oni su pitanja set za Mariju. Ovo su za Mariju. Marija Srca, Vanja Ljubić, Bojan Bredarević, pozdrav za Mariju Caricu, Miloš Anđelovski, hvala. Di Legend, ovo nije za Mariju, nego jeste, kaže, pozdrav god ljudi, pozdrav gošći, ej, dolazimo BG krajem juna, ajde da odigramo neki tenis, da me naučite po nešto, voleji su mi katastrofa, baseline je okej. Okay. Kako ja se zove čovek? Da, sad sam htjela da kažem, evo, nećete nikada naučiti, možda ćeš imati više sreće nego ja, jer ja već 7 godina pokušavam da naučim tenis, onda sam samo inicijativno počela da igram badminton. A da samo znate, ovaj čovek ovde u žuto narandžastom nikada nije želeo da igra sa nama zato što je on velika zvezda. Nema, nego nemate ta para za psihološku torturu koju imam sa vama na terenu. Luka, ali zato jeste Ivan igrao, moram da pohvalim. Na seansi morate da trošite pare. Jeste, naravno. Jedno. Pa kako? Nije jednom više puta. Više puta? Više puta. Da. Ne. Mnogo mi lako. Imam dokaz da to i pokažem. Mnogo si lak. Luka Bjelić, kasnim, veliki pozdrav za Višnjegu ekipu, pozdrav za najbolju sportsku novinarku sa Hvala. Ružom. I Dragomir Starčević, bravo za večerašnji podcast sa Marijom, ste u kompletu najbolja trojka na planeti i danas smo pljeskavica s lukom. Ali bukvalno. Hoćeš da kažeš ljudi? E, ajde, brzo mi pitanje. Ajde. Predrag Danilović, pod 1, šta mislite o ekipi državnog posla? Pod 2, Frukvirtova, otkrovenje ženskog tenisa, veliki pozdrav za legendne. Hvala, Predraže. Pa mislim, okej, okay, super, meni ono, interesantno da se pogleda. Pa pričali smo o tome i ranije, da, tako jesmo, da. Jesmo, a Frukvirtova, sjajno, mislim, šta da se kaže, 15-16 godina ima dete. Ja je nisam gledao mnogo, moram da priznam. Ja je zapravo tek sad otkrivam, moram da nisam prosto, nije mi ukrčila ovaj, ono, pažnje ranije, ovo što je sada, što sam vidio protiv Zrenke. Nedovoljno, da. Pa da, ali ovo što sam sada vidio stvarno delo je ozbiljno. Sad, mislim, ne, ali nedovoljno dete... da se neki zaključak izvuče ozbiljno. Da, naravno, pa mislim pre svega što je dete. Pa da. 2005. godište. Znaš, da. Jao Bože. Pa kogo pre par godina. Ja sam tada upisala fakultet. Pa to ti kažeš. Čuti, nema se gledaš. Uroš Jović, ja, da li vas raduje odlična igra Kirio? Se ne podržava njegov ponašanje van tenisa, ali ću na terenu uvek da ga podržam zbog kvaliteta koji ima. I ko po vama ima najbolji forehand van top 10 posle Koleta, naravno. Po meni. Ne, ali Kole samo kad ima da. Masku, inače ne zbog, ide forehand. Zbog balansa ruke. Tako je, zna tačno kako da je balansa. Balans štanglava.
Ovi... Po meni Alcaraz i Kyrgios, kaže Uroš, pa ja gotovim kako igra Kyrgios, dakle nemam tu neki problem, volao bih da bude konstantniji u nekim momentima, da stvarno, mada onda možda to ne bi bio on, znaš, samo da napravi sebi neke gluposti na tu svoju lucidnost onda kada se lomi meč, a to je uradio protiv Nadala. Dakle, eto, te momente da nekako prezupči, na terenu jeste vrlo interesantan i uvijek ćemo kritikovati, bar ja, ono što radi van terena, kada za to činim se ima razloga. A van top 10, forehand, pa ne znam, Basilašvili, Šapovalov. Ima dosta, da. Mislim, da, sad da ne mogu da lomim glavu, izvini, predrže... To je papagaj, tako, Danilić je papagaj. Ne, ovo je Uroš Jović. A tu je Uroš Jović. Uroš Jović, a za Kyrgiosa je vrlo je, mislim, to što si rekao, to nema ko će drugi nešto da kaže. Ne možeš da ga ne voliš, ne, u smislu igre. Čovjek šta radi, kakav čak član. Čak i ima da, ispravne stavove, znaš. On je rekao sad da mu je mnogo pomoglo to igranje dubla zapravo, da stasa kao igrač u svakom segmentu i da zapravo ono što su oni Kokinakis su radili na Australijan Openu je jedna priča koja ga guraju single. I mislim da možda taj neki drugi život njegov pored tenisa, gde on sad ima neku lepu devojku, dobru, pametnu, koja ga je onako malo usmerila, mislim da mu i to dosta pomaže. Ima je od kad? Od pre 20 dana, recimo? Ne znam, mislim da ima neku... Ne znam ja, to story... Ja sam vratila Instagram, Huper. Tako da ja sam sad nova. Huper je. Ja, Huper. Marija vratila Instagram. Zapratite Mariju. Zapratite i naša za Mariju. Ajde ono dalje. Wishing Go Show na Instagramu. Tako dalje, subscribe dalje. Zvonce, tako, YouTube dobro. Kanal Wishing Go. Naravno, lajkujte, subscribeujte, šerujte kako to ide. I imamo wishandgo.net sajt. Gledajte nas. Stvarno imate sajt, niste mi to rekli. Evo vidi ga. Aha. Pogledaj kako je lepo. Kolutka. Jao, da. Dakle, wishandgo.net. Yes. Mislim, nema ništa na sajtu. Ima naslovnu stranu, što je sasvim dovoljno. Biće, ne, samo da, ajde da iskoristim priliku da kažem jednu stvar. Mi smo se malo potrudili da za 100. emisiju koja je bila pre dve nedelje, uradimo dosta toga, da nakrene sajt, da podelimo razne poklone, kaži. Ne, meni je ono bilo jako emotivno. Vas dvojica na kraju. Po strani što si čitao onako divnu poruku. Skoče što je napisao. Da. Ono, ali vas dvojica u tandemu. Pa to je to... Matke, ja te molim da ovo za novu godinu pa ne sveč. Govori se njegovo ime. A će sad nešto loše da se desi? Izvinjavam se, udarila sam ovo. Ok. Znači, sutra će neko da završi tenisku karijeru. Jesi čuo, Marko? da, ali šta sam teo da kažem zapravo? Što me niste upozorili pre? Sam te pitala kako moram da se ponašam. Eto koliko gleda i pazi. Da. Njegov ime se ne pominje, nikada. Ali ja sam mislila samo da je to citat. Ne, on je čovjek iza kamere. Mi zaista mislimo da je on bio u nekoj tajnoj službi nečega nekoga, jer on niko ne zna ništa o njemu, kamoli kako se zove, kako izgleda. Zato ste mene doveli. Da. Da, odnosno kažem šta teo da kažem. Da, s obzirom da smo malo ubrzali sve to. I da smo se potrudili da damo nagrade. Nemojte zameriti ako te nagrade malo kasne. Stići će za novu godinu. Da. Ali koju? Jer logistiku još uvijek nismo razradili baš kako treba. Ali ono, bit će stvarno tako da samo imate malo strpljenja. Vi koji čekate nagrade, samo imate malo strpljenja i njega imate da napadate kada nema. Jer on je taj koji se bavi time najviše. Dakle, treba i te nagrade da pošaljemo. Treba, dosta je ljudi već i poručilo ove majice. I naravno šolje, tako da eto i tu vas molim samo malo da se mi uhodamo, da vidimo, da setujemo neke stvari, bit će vrlo brzo, eto. Nismo vas zaboravili, daleko od toga, da. Ali eto, nadamo se da se ne ljutite mnogo. A ako se ljudi, mogu samo se ljudi što da radimo. Nebojša, može li Kecmanović, Nebojša se zove čovjek, pita može li Kecmanović u top 30 do Wimbledona? To bi bila presija. Pa ali vidi, ali ja mislim da Miša zbog cut-offa za Monte Carlo igra kvale za Monte Carlo, znaš. A mali je ževo Monte Carlo, da, on je 48. ali pomeranje u rangu, on je bio 61. Znači ušao je u prijavu kao
61. E sad, ko je poslednji primljen? Mislim da je, kvalifikacije, i ako je kvalifikacije, ja se ne bi čudio da on ne odigra Monte Carlo uopšte. Dobro, ali tu je i za Madrid, i za Barcelonu, Beograd. I za ima prvo i Beograd, tako ima Madrid, ima Barcelona, ima da, ali cut-off je pre. Jeste. Cut-off je pre, tako da nisam siguran, mislim, pazi, u stvari, može. Ako odigra Roland Garros, dobro, brate, on je to 30. Tako je. I to je to. I u principu samo jednu stvar sada da definišemo, onako dao si mi šlagvort, pomeranje u rangu u odnosu na prijavu do turnira ne znači da će igrač da uđe u turnir. Tako je. Dakle, gledamo se taj rang pre. Pomeranje u rangu u tom periodu, u tom vakumu, znači samo za pozicioniranje nosilaca i to je tako to. Tako je, tako je. I znači za one naredne turnire... Naravno, onda dakle, ulaziš normalno sa tim rangom novim. Da. Imam jedan predlog. Uh-huh. Sad kad budete išli u Monte Carlo, pošto je kuća Karla Lagerfelda pretvorena u muzej... A ona kockasta lepa. Da, koju vidimo stalno u kadru. Eto, ja vas molim da to bude jedan od priloga za studiju. Vidi, ako stignemo pored kazina, da odemo i tamo, da posetimo te nevitne... Da ću ti ja, da. Da odigraš u moje ime, to. Eto. Ama, bio ja, bate, na one nije... veća, tuma. I sad... Bogdan Timotivić, EKV, da je vama UEFA poslala depešu koju piše vas dvojice kreirate novi format Lige šampiona, kako bi ga kreirali? Nemoj da se zamaraš, ono. Meni je okej ova Liga šampiona, stvarno, meni je okej. Pa dobro, oni da su htjeli da naprave novu Ligu šampiona, oni bi dozvolili ovu Superligu, tako da ovaj je format je sasvim zadovoljavajući svima. Kako bi Go kreirao Evroligu? Da bi ti nešto menjao tu? Pa, u principu ne. Možda bi ubacio još koji tim. Mislim da bi bilo mnogo interesantnije regionalno. Ja bih uvela kvalifikacije. Za Evroligu? Da. Uvela bih kvalifikacije, da. Što bi značilo da neki klubovi koji nemaju često priliku bi možda mogli da učestvuju. Regionalno bi bilo mnogo zanimljivije da još neko ima šansu da dođe do toga. Ali ljudi, morate znati da je košarka u odnosu na fudbal neuporediva. Dakle, u košarci se kupuje mesto u Evroligi. Da, ali jeste, opet to bi moglo da se napravi jer oni svi rade za pare. Neće dobiti više para od kvalifikacije nego od Barcelone. Koliko taj tim može da donese love, to se samo gleda i ništa više, oni naprave kalkulacije, aha, ovi mogu da nam donesu toliko para i kraj. Ok, ali nije loše kad bi bili u nekom lepom, idealnom svetu gde se stvarno bavimo samo sportom. Da. Mm-hmm. Cold Baby Guy, da li ćete biti na finalu Serbije Open, da li će postojati mogućnost da vas vidimo tamo? Pa bit ćemo, verovatno, mislim, ko živ, ko mrtav do tada, ali bit ćemo, verovatno, da. Bit ćemo na Serbije Open, sigurno. Trebalo bi, da. Luka Balić, pozdrav, da li se mogu naručiti majice i šalice za Hrvatsku? Iako da, na koji način i koja je cena? Hvala vam, pozdrav iz Osijeka. Pozdrav za Osijek. Mogu, još uvijek ne znamo koje su cene dostave, tako da... Eto, malo to moramo još da ispitamo. Pa, mislim, svakako pošaljite ovaj, na Instagram, je tako? Tako je, u DM za sada, pošaljite, dok nam ne proradi web shop na našem sajtu, ali to je za sada put, pa ćemo onda dalje da komuniciramo tako. Ni 82 ko Nikola. 82. Najsmešnija situacija je među vama tokom emisije uključenja uživo pitanja za Sekulovićevo. Uf, bilo ih je. Bilo ih je baš. Prva je onako ozbiljnija sa kojom sam se ja susrela na početku sveg kompletnog bivstovanja na Sportklubu. Puzanje? Ne puzanje, nego tvoj pad sa stolicom. Da. I to je čak stiglo i do Rusije, ne znam da li znaš. Padili padovi. prvi, da. Ali bila je situacija, na primjer, kada meni nameštaju earring i onda iz tehnike ljudi, bukvalno u fizičkom smislu, se motaju oko naših nogu i onda vi to ne vidite, ali svaki put se nešto dešava i upravo zbog toga što se mi dobro poznajemo, ba kad neko nešto kaže i pomisli, onda mi počnemo samoinicijativno da se smijemo, iako to možda vama nije smešno i nemate predstavu o čemu se radi, ali nekako... Eto, tako se namesti. Ima i nekih stvari o kojima ne smemo da pričamo. Nećemo, ne bi bilo fair. Pa problem je što jedno 90% ne može se kaže, znaš. A ima i nekih, meni je recimo vrlo simpatično bilo licitiranje brojevima. Pa sad, da li su gemovi, dimenzije? Kako se to zove na YouTube-u? Samo sekund, sad ću to da nađem. Nemojte dok da tražiš... zaboravite, da, ovi... Sad evo, Marija, sad ću da. To da nađem, da. Da. Meni zvoni telefon u studiju, uživo. Pa dobro, da. Bez problema. Sam isključio.
Ma da, ma ti situacija... Aha, kad zakaže komunikacija. E, znači ukucajte na YouTube-u kad zakaže komunikacija, pa... Samo sekund pa ćete da vidite, to je bilo pre nekoliko godina. Jeste, kad zakaže komunikacija na liniji Beograd-London, Wimbledon 2019. Da. Ali to je stvarno ispalo, znači cvije, a lepo si ga namestio. I sa majke mi. Ispalo je potpuno slučajno, je ispala komunikacija dole. Za vas koji ćete da gledate, samo da znate da lakše znate o čemu se radi. I Cvija i ja imamo komunikaciju sa Beogradom, međutim Cviji ispada kabel i samo ja imam komunikaciju i pričam sa njima, a Cvija samo čuje mene. I ne može da prepostavi tačno o čemu pričamo. I onda ćete da čujete šta se zapravo. Ali njegov izraz lica kada tebe... pogleda u tom trenutku. Znači, ali Kole, pomozi mi. Kole, ništa. Ajko, brate, zapali, pa da se ne vidi. Da. Zapalio kljugu pored kamere i ne konstatuje. Da, a kad smo kod tih situacija, imala sam skoro Paju Živkovića, kogu znate svi, ne samo iz ovih podcasta, nego i prenosa Formule 1. Jesmo ti ja radili ili ti ja? Studio. Kad je on prošao kroz tokom studija. Zato što naša režija se nalazi i kabine iza naših leđa i onda ljudi prolaze kroz studio da bi došli do svojih pozicija. I mi smo razgovarali, i ja sam samo videla u trenutku kako čovek prolazi i još je nosio neke one zimske cipele i to se čuje tup, tup, tup. I ja sad gledam i režija umjesto da prebaci na ne znam šta, ja ostajem ovako. I sad pratim čoveka koji odlazi, koji, o Bože, zar ne vidiš da piše da smo u live-u? Živi program i čuveno naše opravdanje za sve, da. Ali dešavac, pogotovo kad smo mi ovako opušteni. Jeste, da. Pete Mitchell, ne znam do kada je moguće privat za turnir, ali postoji li mogućnost da se u slučaju ranog ispadanja u Monte Carlo neko od tamo nastupajući tenisera odluči za Beograd? Pa male su šanse, jedino neko bukvalno prvo kolo, neki, jer wild karte će biti podeljene do tada sve, tako da jedino neki baš special exam može da se smisli. PEX23, pozdrav ljudi, odgovorili ste mi na mail budikomentator@gmail.com, to je za tebe, hvala na tome, imam veliku volju za ovim, 18 godina imam i završam srednju školu, ali nažalost nisam iz Beograda. Da li imamo mi neke mogućnosti da završimo kurs iako nismo iz Beograda? Nažalost ne, zato što skoro me isto neko pitao, i to čak iz Bosne, da li može nekako mailom, ne može, zato što je poenta naših predavanja ta interakcija i mi polaznike kurse stavljamo baš onako u te situacije konkretne sa kojima će se suočavati i to je nešto što je nemoguće raditi na bilo koji drugi način, bilo kakvim zoomovima i tako dalje, ovim skajpovima. Tako da, nažalost, u ovom trenutku mi smo čak razmišljali da možda napravimo neka gostovanja, da ih tako nazovem, neke radionice, neke radionice po drugim gradovima, ali to u ovom trenutku zbog vremena nije izvodljivo, znaš, tako da možda ćemo jednom uspjeti to da uradimo, ali za sada, nažalost, samo to u Beogradu možemo da rešimo. Jovan Đurić, pozdrav za sve, imam pitanje, Roger ili Rafa, vaše lično subjektivno mišljenje, bez obzira na statistiku, brojke, titule i te stvari koje je bolji, drugo pitanje, Mare ili Vavrinka po istom subjektivnom kriterijumu. E sad, Vavrinka, aj samo da, pa ćemo da se vratimo. Vavrinki je juče bio rođendan. Jel' tako ili danas? Kad mu je rođendan? 85. je Vavrinka. I sutra će igrati u Marbelji na Challengeru svoj prvi meč posle X vremena. Tako da, eto, držimo palče, igra i dubl tamo i eto neka... Da, ali strava je što je on rekao, ja se ne vraćam da bih se oprostio nego da bi igrao, što je super vest. Inače, evo, baš se potrefilo Dino sa 4-o. Da li ti može osvojiti Challenger u Marbelji, pošto igraju i Vavrinka i tim? Kako 250 sa lagana. Strašno, igraju, slagaću te još, igra Veseli, igra Anduhar, igra Molčan. Anduhar igra sa Vavrinkom dubl. Eto. Igra Karbaljez Baena, još neko, nisam siguran, strašno. Dobar, dobar je turnir. Ništa, Rafa ili Roger? Rafa ili? Da. Nole nije nole pitanje. Ali rekao je subjektivno. Subjektivno, krajnje. Pa ako je nešto subjektivno, onda ti bukvalno koga više gotiviš od tada zapravo, to je trik pitanje. Krajnje. I Mare ili Vavrinka, eto, to vam je. Da, da. Sada, koji ćete odgovoriti? Bez komentara. Nećem. Čilić izgubio prvi set od Alcaraza. Mali kida.
strašan, mali igrač. Strašan igrač. Kao, mislim, mnogo je napredovao u odnosu na to kakav je bio, ali da li ta Nadalova škola zapravo zaista radi takav posao pa izlači te talente ili je on jedan od tih, to ćemo videti u narednom periodu. A, znaš kako, u Španiji pre svega imaš dobar sistem rada i imaš jako veliku bazu. Iz te široke baze će uvek izaći neko takav. A jeste gledali snimke sa Nadalove akademije? Ne. Ja sam jednom sasvim slučajno... Šta, sa Alcarazom? Ne, ne, ne samo sa Alcarazom, nego njegove akademije, snimke, kako to izgleda, dobro, iznutra izgleda, radi da, to. Fascinantno. Da. Da, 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 da. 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 Ja sam onako bili se zvano, ok, kao ima rekreativci, ako ja nisam ni rekreativac, ja mogu da pošaljem mail kao ja volim tenis, primite me da skupljam lopte. Pa evo, počeo da te trenira tvoj koč slični, tako da... Šta bre? Šta? Sigavio, čemu bre ti prečeš? Ovo nema u scenariju, ovo se nismo pa dogovorili. Pa čuči, pa jes, bilo si u širokom luku godinama već. Pete Mitchell kaže, još ima li šta o PayPala ili da šaljem pare po malom na biciklu? Po golubu pismo noši. Šta da ti kažem. Ajde ovako, imam dva pitanja Nikole Radosavljevića. Može li Mime da poni dobar rezultat Nino Velasu i Majamiju? Rekli smo može i. Može li Makedonija da iznenadi Portugal? Hoćeš da me pohvališ za Italiju? Da, ti si mi, da, Marija je rekla da će da izbaci ovaj, da. Nisam, još ja stvarno nikad ne igram kladionicu, znači ja sam potpuni antitalenat, niti znam šta treba tamo da se radi, ali po nekom tom svom unutrašnjem osjećaju u tom trenutku i stvarno me do sad nije izneverio. Baš. Da, ne znam da li mogu i Portugalci da... Mislim, ja bih mnogo voleo... Ušto bih voleo da to bude 90 to minut neki, kao da, sada. Da, da. Baš onako da se vrati za sve moguće. Neka bude bilo kako, znaš, ali sada da pazi, dobili Nemce, dobili Italijane, da dobiju ovo, to bi stvarno bilo nešto potpuno nevjerojatno. Da, ali čuli smo, imali smo izjavu reprezentativca Makedonije za sport klub Stefana Škovskog, koji je rekao da Milevski trener, ako se ne varam, da radi sad neverovatnu stvar, da imaju energiju kako nisu imali do sada, što je zapravo ključ i preduslov za neke dobre rezultate. Da, mada i Angelovski, koji je bio pre Milevskog isto, on je napravio finu bazu, znaš, ili se Evropsko prvenstvo, tako da, ali prosto super je za makedonski fudbal da imaju sada tako nešto. Kad bi otišli i oni, pazi, Srbija, Hrvatska, Makedonije, to bi bilo baš spektakl na svetskom prvenstvu. Svetlana Vujaklija, pozdrav ljudi, imam pitanje u vezi žica za reket. Evo viško za tebe. Koje mi preporučujete? Ja sam se nameračila na Luxilon, međutim ima mali milion Crevo. Oznaka, 120, 125, 130 power, soft, spin, rough, šta uzeti, koje su razlike, može li pomoć? Drugo pitanje za Viška, da mi da preporuku za neku seriju. Što me laže? Vidi što me laže, kaže, žice, pitanje za tebe, a drugo pitanje je za Viška. Preporuka za seriju. Time i ko će sad očekati drugu sezonu, već si pričao o toj seriji. A Time, da, Time je bilo, imam novu, Landscapers, baš to vani, isto je miniserija, isto je četiri epizode kratke, poistini to događaju. Britanska, brutalna, dakle, ona, Olivia, kako Newton. Ne, jeste, Newton, Britanka ona, žena nije normalna kako glumi, ono nije normalno. Dakle, Landscapers. Da, ako mene pitate... House of Cards, upravo zbog nekih predstojećih stvari, prvih pet sezona. Da, šesto nismo gledali i ja bar jesam, iz principa, da. Ja jesam. Kako se beše zove? Ovaj glumac glavni. Kevin Spacey, da. Lud. Pa lud, naravno, ne, ja znači... zbog toga nisam teo da gledam šestu sezonu kad su njega skranjali i rekao više ne treba se gledati. Uf, ozbiljna je serija, da. Ajmo sad viško žice. Rekao je? Crevo, od mačke. Znaš ona čuvena urbana legenda da se creva prave od mačkih creva, znaš da. To je kao. Pa ne, 120, 125, nemoj, to će brzo da puca. Mislim, ne znam na kom nivou igraš, ali to onako, ako imaš para Luxilon, 120 da uzimaš, to je onda super, to je, znaš, onako, ozbiljan udarac za džep. Neku mekanu žicu, može raf, zato što ona fino, onako rapava je malo, pa onako vuče lepo loptu spinom, to ne opterećuje ruku previše, a daje efekat, tako da, eto, to je možda neka preporuka. 130,
rapava, ima recimo Yonex, ima, da ne reklamiram sada bez veze, ali meni se mnogo sviđa ta žica heksa nešto. U poprečnom predseku je petougana plava, mekana žica, fina, osjećaj je fenomenalan. E sad imaju i drugi proizvođači nešto slično tome, ali eto, to je moja preporuka. Nemoj ove tanke žice, one jesu dobre za igru, ali pucaju prebrzo, to za rekreativni tenis, onako previše. Igor Derajić, Viško, da li si prenosio nekada dva veća ludaka nego juče? Da, Kyrgios i Fognini, samo što nisu bili... Ludi. Nisu elementu bili. Ali to očekivano nisu, znaš. Prosto kad su tako dve temperane bombe, onda obično su... Ipak, mirne. Da, oni vole kad je preko puta, znaš, da mogu da iskažu dominaciju ovako. Nije to bilo to. Svaka čast za Mišu. Evo, Igor nas je pohvalio da smo lepo prognozirali. E sad, Marko Dobrilović ima jedan set pitanja. Kaže, da li Miša može napraviti bolju karijeru od Viktora i Jankove? Mislim da može, zaista. Najiskrenije, Viktor je bio 12. Aj, to su strašne karijere. Viktor 12. Janko 8. Zaista mislim da može. Opet kažem, od sad baš od Indian Wellsa sam veliki optimista. I pita da li Kaja Kanepi mogu više napraviti karijeri? Pa mislim, napravila ono dosta u karijeri. Ja mislim da čak zapravo i došla manje više do maksimuma. Do pika, realno, da. Da. Ne vjerujem da mogu nešto mnogo. Kaže Marko, pozdrav iz Bosne, kaže kako bosanski komentator komentariše teniski meč. Đoković Nadal, Đoković opet Nadal, Đoković i tako dalje. Da, to je ona fora Šurvik do Klapara. Da. David Danilović, pozdrav, momci sve najbolje. Kada ste snimali onu reklamu za kurs za komentatore s obzirom da Viško nosi naočare i nema bradu? Da. Pa to je bilo pre korone, 2020. Da, znam. Stvarno? Da, zato što pričala sam pre neki dan sa Jančićem koji je to radio, tako da, a on je na to isto reklami bez brade. Da. Tako da je rekao, bio neki februar 2020. Eto, znači prije... A na Adria Touru 2020. ti si nosio naočar. Još uvijek. Kako se sećam, kako kidam ove datume. To je, odmah sam posle toga, ja mislim, otišao na intervenciju. Majke mi živke, je naš ovaj veliki drugar. Evo Baja poslovnik i vic? Za sada nije. Povodom 3. aprila zamolio bih da dok jedete picu poslušate za Goa Elemental Ljulje Brod i za Viška Dubioza Wake Up. Nek vam je Bog na pomoći. Sada si rekao, bratima. Ajde, 4. nam je naredni podcast. Viško, je li to utorak kao koji je? Da. Da sumiramo rezultate. Iceland. Pozdrav, pratimo s dugo i uživam slušati. Viško, hoćeš navijeti za Makedoniju protiv Portugala. Jesi li si iznenadio kada je Makedonija pobedila Italiju? Pričali smo sada o tome. Navijećeš. Pitanje za mene. Aha, znam li ko je Lester Bo Mekeleb i ako zna kako mu se sviđa... A, Makedonija, on je... Košarkaš. Da, ali igrao... Bobče Mekelbovski. Da. Sad sam vidio u stvari konekciju pitanja. Ali kao, pa pitanje za mene, 3 sekunde. Ok, mogu da pročitam. Kada filtrira, u trenutku filtrira se. Ko zna što ne pročita se? Znači, pola ne pročita uopšte. Da. Nije, stvarno čitam se, nema greš. Pa dobro, play bio super, igru i za Partizan ako ne greši. Jeste, da. E sad ovako, ajmo da si igrao malo. Top 5 igrača na ATP listi za 7 godina. Medvedev, Alcaraz, Zverev, Ožilje, Sim, Cicipas. Kako, Medvedev? Medvedev, Alcaraz, Zverev, Ožilje, Sim, Cicipas. A biće neko novi. Doći će za 7 godina neko za koga sada nismo čuli. Verovatno. Mislim da da, zato što ovo što nam se sada nudi... Taj kvalitet nije nešto što će biti nedostižno u nekom narednom periodu. I za ove neko, koji sada dolaze. Tako je. I neko ko danas ima 13 godina, kada budemo 20, ja mislim da će apsolutno moći igraći da bude. I dalje protiv Novak. Ali ovi će, ali ovi će i dalje da budu u vrhu. Nema šta ne, mislim ovo. Stoji. Ali ajde, da hipotetički... Da se ne sam, pojavi niko. Pa recimo, neko... to je manje više to. Da ja i dalje verujem da bi Šapovalov to mogo da se umeša. Hvala, znaš. Papo. Jeste. Šalopapov. E, ali nemoj da preteraš da ne bi rekli u programu. Ostaće to, da. Kao što je Leicester ovo je bio. Ovo ima i onda sjajna je... priča za... Nije za... Kako se zaleti pa onda stane? Pa da li znate... ti znaš koliko smo mi priča rekli koje nije za... Ne, pa smo ih rekli. Ne mogu stvarno. Znaš, kao prvi put sam kod vas, moram sad da... Ali stvarno je super priča. Čini mi se da je to bilo za Radio Beograd. Mislim da i ti znaš, ali okej, okay, ajde. Dobro. Čovjek koji je premalo znao. Pozdrav, mene zanima u vezi travnatih terena, da li se to sije
iznova svake godine i koliko dugo može trajati i nabacite sve što znate u vezi toga. Sije, izvini, to je zastao si, ali da, ja imam priču za Sije, sad kad si to rekao. Meni je prirodno da ja kažem ugrijao i posijao i meni se to desilo da sam ja to rekla tokom turnira, recimo Miami Lindy Wells je bio i izlazim iz studija i kreće Nemanja. Gde si čula da se sije i da se grije? Jako što? Šta fali? A zašto sve to? Zato što su meni svi u porodici Crnogorci, tako da sam ja navikla na to. A dobro, mislim, u principu to, vi znaš da kod nas to nema veze. Imamo ljude koji su Crnogorci, koji su Bosanci. Ne, ali meni je zašto kao što sam išla po firmi i pitala kako se kaže slaninica. Da, i onda sam Jaglije ovako napisala, a Jaglije je... Jaglija. Da, ja sam kažem... Da, ja kao, Jaglija, šta je ovo? I on se čovek gleda slanina. I kao, ne! Čovjek si liđe. I kao, ne, kaži mi, molim te da se kaže isto kao što ja kažem. Si našla crkvu. Da. Vedran Pejić, primetio sam na povremeno pričati neke anegdote. Možemo da odgovorimo samo čoveku za travu, znaš. Pa koliko si da, jesi. Pa, mislim, ja znam ono što znamo kada pričamo sa, kako se zove ovi, sa Vimludom na glavni? Znaš i ti? Znamo lika, ali sad me kolje da se setim imena. Hitli, Hekli, Patli. Ne, meni se meša sa onim iz muzeja Wimbledona. Ne znam, nema veze. Pričali smo sa njim više puta, naravno, kako se to radi. Da, svake godine se sije i svake godine se pod posebnim atmosferskim uslovima neguje ta trava koja na kraju... mora da ima 8 mm kada počne Wimbledon konkretno, ali koliko znam i svi ostali turniri su preuzeli taj Wimbledonski format, tako da, dakle, dužina svake travke zapravo se trudi da treba da bude 8 mm. Iz Mačvanskog Prnjavora drugari naši, teniski klub Mladost, su zasejali i čekaju sada da taj teren nikne i da ga onako srede i ovim putem pozdravljamo naravno sve naše drugare od Ande. Absolutno. Tako da će oni imati jedan lep travnati teren sad na proleći još malo. 80%, mislim onako slučajno znam podatak, 80% je seme raži na Wimbledonu, 20% pšenica, pošto je raž jača i onako otpornija na habanje i na trošenje, tako da je to neka formula koju su našli ljudi sa Wimbledona i tako to rade. Dakle, nije samo pšenična trava. Čovjek koji je premalo znao, ima i vic, kaže, priča Crnogorac kako se desila pucnjava u jednom lokalu. Kada je čovjek zapuca, svi smo poligali na pol, ja sam ležao dok policajac nije krenuo da ocrtava kredom oko mene. Pametan, taj najpametniji. Vedran Pejić, primetio sam na povremeno pričate neke anegdote iz vaših života, bravo za to. Možete se pohvaliti debelim životnim iskustvom, posebno ti. Tako da ovu poruku shvatim tako da i dalje treba, čak i više onako neformalno, da nam prepričate priče i anegdote. Vi niste samo sportski komentatori koji odlično rade posao, vi ste obavezno predavanje ponedeljkom. Shvatite kao ogroman kompliment jer me užasno mrzi da idem na predavanja. Vedrane, hvala ti, Vade. Shvatio sam da smo platili, i bez ovog posljednjeg ne bi drugačije shvatio, verujem, da. Andrija Nećević još jedan pozdrav za najjači komentatorski duo na Balkanu. Pitanje za više, šta misliš, da li ti više imaš podataka u glavi što se tiče tenisa ili fudbala ili Srđa Erceg u F1? Ja mislim da Srđa Erceg ima više glavi u F1 od mene, najiskrenije, jer ne znam šta, ne znam prosto čovjek u formuli, bukvalno je takav. Smart Mobile, pa isto ono pitanje za Kecmanovića, da li može da nadmaši Tipsu, kako se čini nastavak karijere Fićin, da li će doći do titule konačno i čestita na trajanju od skoro 2 godine na 102. epizodi. Pa nadamo se da može Filip do titula, onako konačno čekamo, ali nikako da se desi, a pričali smo o Miši već onako detaljno. Tako je, Bogdan Timotivić, sastavite grupu koju bi volili za Srbiju na mundijalu. Ne možemo, mislim, baš je rano. Jer ne znamo još šešire. Koje su se reprezentacije konačno trasirale. Ni reprezentacije, ni šešire, i kada bude bilo žrebanje, ni tada neće biti još uvek sve, ali će se znati šeširi pa će moći da se napravi žreb. Ali ide isto i kroz Ligu nacija nešto. Kako? Kroz Ligu nacija ne, samo nešto. Za a kreće novici kroz Ligu nacija. Da, da. Ali ja znam koga bih volao, to mogu ti kažem onah, zato što je Katar u prvom šeširu, tako da Katare dođi. Volio bih Ekvador koji je u četvrtom šeširu. Ekvador. Ekvador. Da.
I u drugom šeširu će doleti neki Evropljani, verovatno. Tu već ima koski ozbiljnih, znaš, ali recimo neka Danska ne bi bila loša. Jel misliš da na ovom svetskom prvenstvu mogu da izmisle neke nove rekvizite poput vuvuzela? Ne verujem, ne verujem. Ne verujem, zato što ovo, ja ne znam šta, na šta će ovo da liči stvarno. Ovo u Kataru je... Jel znaš da je pomeren i letnji prelazni rok? Pa da, da, sve su morali da pomere zbog toga, ali... oni su na kraju odlučili, mislim, prvo, ajde, nećemo dugo. Sama ta ideja da cijelo prvenstvo bude u jednom gradu, malo će samo da bude još ovaj, onako van Dohe, meni prosto nije. Nije ona prava stvar. I ja kad sam bio u Dohi pre 3 godine, ili tako nešto, obilazili smo stadione i pričali smo sa ljudima koji su u organizacijom odboru i tada su govorili da kako zapravo spakovati sve te sine navijače koji će doći na tako mali prostor. I onda su rekli, verovatno ćemo da napravimo kruzere. I onda su drugi rekli, ljudi, kruzeri na svetskom prvenstvu davit će se alkohol i tako dalje, jer ne, alkohola će biti na svetskom prvenstvu, iako je u pitanju Katar, iako je u pitanju taj deo planete. I sad na kraju su ipak odlučili da će biti kruzera. Ali možda bez alkohola. Da, baš. Tako da, ne znam, mislim, daj Bože da sve bude kako treba, ali toliko ljudi na tako malom prostoru, ja ne znam kako će to izgledati zaista. Ne, imamo pitanje gledalaca onako vrlo zanimljivim nikom, koji zapravo možda ja ne znam dobro da pročitam pa ću da spelujem. QAYWSXEDC.WV. Brate, e sad, ako ste vi našli, ok. Mada onako ima jednu konstataciju lepu. Kaže, s obzirom da teniska publika na terenu mahom navija za Federer i Nadala, da li sam u pravo kažem da se Nadal dobro pomuče da zasluži publiku na svojoj strani? Neki se ovde ne sećaju kako je navijanje bilo za Federera protiv Nadala na Roland Garrosu, dok je ovom falio taj Roland Garros za kompletiranje karijernog slema. Publika je bezobrazno bila na strani Federera, Nadalu se izviždalo poprilično. Nakon poraza od Soderlinga, gde je isto 95% stadiona bilo za Soderlinga, čak i Toni Nadal izašao sa izjavom, od francuskih navijača samo su jedni gori, pariski navijači. Da. Dakle, nije od starta bila ovakva tema da su ova dvojica neprikosnoveni, nego i Nadal morao da juri, da juri, da, Federer. Ali znaš zašto? Zato što prvo da, Nadal je imao problema u Parizu, bio je nevoljen, bio je izviždan nekoliko puta. Jednom je i prevodilac napravio jednu grešku, zbog čega je onako ovaj, malo nabacio mržnje prema Nadalu, ali stvar je u tome što publika jeste navijala za Federera masovno. Međutim, svakom rivalu, svakom velikom igraču je potreban rival, a Federer ga nije imao. I kad se pojavio Nadal sa svojim specifičnostima i kvalitetom i harizmom, lako je našao svoju bazu navijača. I onda su njih dvojica podelili planetu. I onda je došao Novak kao treći. I za njega nije bilo mesta. On je došao taj koji je razbucao žurku, ožalostio Federerove i Nadalove navijače. Tako da je to razlog zašto je Novak mnogo teže došao između ostalih. Mnogo teže došao do svojih navijača nego Nadal. Jer prosto morao si da imaš nekoga da naviješ protiv Federera. Da, ali si Nadal borio značajno kako da dođe nije, do ovoga. Kako pa se ti si sa Mojom ranije kada je igrao, koliko su Nadala izviždavali i tako dalje. Znaš, nije, a Moja već bio onako u zenitu nekom. Mada sad možda malo i na zalasku, ali ajde da ne analiziramo to dalje. E, Snežana Vujsić kaže da je Marija pun pogodak večeras. Veliki pozdrav za tebe, Marija, od Snežane. Hvala. Naravno i za nas dvojicu, ali mi smo onako manje biti sada, to nema veze. Pitanje za tebe, Marija, da li bi prenosila teniski meč i šta misliš kako bi se snašla u takvoj situaciji? Ne bih. Ne bih. Ne zato što ne volim tenis ili zato što možda ne bih to radila onako kako treba, ali ti i ja smo baš pričali pre početka ovaj meča. Ja sam se skoro setila da sam ja radila jedan radio košarkaški prenos pre XY godina, ali nekako više volim kada čujem muški glas u bilo kom sportu, ne zato što smatram da žene to ne mogu, ali konkretno ja to ne bih radila. Dobili smo samo ispravku, nije Olivia Newton, nego Olivia Colman, ova glumica, naravno Olivia. Olivia Newton-Jones, John Travolta, naravno, u briljantinu. Naravno, ovaj, mislim, Ivana mi je poslala, tako da... Okej. Ima Očemol Suđuka,
Ima ovde fudbalska pitanja. Vidiš li ti kakvu perspektivu kod ovih novopečenih mladih trenera Lampard, Rooney, Gerrard, Arteta, Inzaghi, Xavi, ja ne, možda ova dva zadnja? Pa dobro, sad, ajde, da ne pričam sad dugo o tome, i njima su dali malo koske, znaš, Arteta veliki klub, Inzaghi veliki klub, Xavi veliki klub, ali se snašao fenomenalno. Ne znam, mnogo su mladi, sačekao bi još malo, mislim, skraćujem odgovor, nemoj zamreći da bi što više pročitali. I pita, nemojmo zaboraviti da je Guardiola trenirao Barsu kada je bila najjača, Barn kada je bio najjači, a o Man City, da ne pričam, da zalazio drugih trenera koji su svojim sposobnostima napravili čudo, Mourinho sa Portom, Simeone sa Atletikom i tako dalje. Znaš šta, ne slažem se samo sa tobom, Guardiola kada je došao u Barsu nije bila najjača. Guardiola kada je došao u Barsu, oni su imali jako lošu sezonu, jako lošu situaciju i Guardiola je taj koji je Barsu digao. E, za Bayern, ok, kada je došao Bayern, ako se ne varam, oni su već jednu sezonu bili prvaci i kada je City došao nisu bili prvaci, znaš. Tako da nije baš da je na gotovo dobio ono najbolje, mislim da si možda ipak malo tu Guardiolu onako ipak pocenio. Aleksa Hrdomelja, da li je potez Ashley Barty ludost ili hrabrost? Ja nekako naginjem više ka ovom drugom. U današnje vreme, pogotovo u sportu, malo ko zna da sebi odredi granicu. Barty je mogla nastaviti da dominira u narednim godinama tenisom, ali očigledno nije dovoljno ispunjavalo i dalje da igra, jer je ogroman pritisak biti na tom nivou. Izgleda da još postoje sportisti koji lično zadovoljstvo na terenu i emocije prema sportu stavljaju ispred novca. Pričali smo o tome, možemo se, čini mi se, složiti sa ovom konstatacijom. Mihajlo kaže pozdrav za nas. Serbian Open na sport klubu, pozdrav za Mariju. Hvala. I o tome smo, čini mi se, pričali. Serbian Open ne ove godine na sport klubu. Marko Vladelević, za nas u provinciji teško da ima šanse, ali želim vama da nam se sledeće ponedeljak javite iz oslobođenog Beograda. Viško šta kaže za sada već viralno Harry Maguire-a. Da, ne, videli ste vratno ove mimove za Maguire-a. Pa mislim, ono kada otvara... Šta ćeš, mislim, to, on je... Ne, nije taj. Harry Maguire je čovjek koji je plaćen 80 miliona funti, mislim, na svakoj utakmici napravi ono... Te kada otvara gepek puno automobila. Ne, ovo je Jerry Maguire. Između ostalog. Sve, ne, ovo je Jerry Maguire. Da, to on je Jerry Maguire. A ovo da, bilo bi... Ovo je tvoj prvi deo pitanja, ajde da se ne raspaljujemo sada. Goran Cvijanović, nabrojite tri igrača koje su vas najprijatnije iznenadile od početka godine, koje su razočarala najviše. Možete više, naravno. Ko je razočarao od početka godine? Pa ja mogu ti kažem odmah ko? Ducilajević. Da. Najviše me razočarao Ducilajević. Baš sam očekivao dosta. Ali... on je nekako konstantno ovakav u posljednje vreme. Dakle, da, i to sad traje toliko da sad nekako možda postaje i zabrinjavajuće, ne samo za nas koji gledamo i navijamo za njega, nego pre svega mislim za njega lično, i sigurno je da je on toga svestan i da mnogo više zna nego mi sami. Ja mislim, on gubi od igrača koji realno treba da pojede. Znaš, to je sad već nešto što je očigledno mnogo više od krize. To nije kriza, to je nešto što traje, što je sada trajno stanje, u stvari, to je ono što najviše zabrinjava. Ma dobro, nazovimo to minus fazom i da može da se, pa ne znam, Rubljov. Pa da igra dobro, čekao sam ga u Indian Wellsu. Pa dobro, i onda je samo ovako. Pa protiv Frica, protiv Frica. Frici posle uzeo turnir, dobio Nadala, da li povređene, ne ulazim uopšte u to, ali to su mečevi koje ti kao top 10 igrač u toj fazi takvog turnira ne smeš tako da odigraš. Dobro, mislim da ima i ona druga strana sada koja pričamo. Naravno. Ali eto, Fritz je taj drugi primjer, da je on verovatno koji je oduševio, skočio, i nadam se da će, ali... Kecmanović. Miša, da li je sad samo, u stvari i ovaj deo sezone je super. Iskoristio je svoju situaciju u Melbourneu, kada je zamenio Noleta u žrebu na toj poziciji, lepo je to prošlo. Evo sad Indian Wells, Miami, slaže se kako treba. David Opačić, šta se dešava sa Tolde aplikacijom, niste je pomenuli neko vreme. Tolde funkcioniše, međutim sada konstruktori aplikacije imaju jedan mnogo bitniji projekat gde je fokus i čime se najviše bave, tako da je ovo malo onako u senci, ali definitivno radi i bit će još govora mnogo o tome. Ognjen Jokić ima sada, Ognjene, postao si, ja mislim, 15 pitanja da ima, napravit ću ti best of jedan kratak pitanja. Ja više nemam pitanja, samo da znaš. Pa
Pa gde žuriš onda toliko meki? Samo ti kažem. Šta mi radi čovjek? To je ono preskakanje. Da, kao, čitam sve stvarno. Ognjen, ajde recimo, kaže, bilo bi zanimljivo da organizujete neki vaš turnir i da igraju vaši fanovi. Da. Ali, kotizacija... Ali prvo treba ti ja da odigram, ali tako? Pa, dobro, da, ali kotizaciju moramo da, onako jako ikada. Da stavimo. Najveća ikada. Bez prize money. Da, pita Ognjen za Nišikore da može da se vrati i osvješ neki turnir. Pa može Nišikore, što ne? Pa da, da bude onakav... Pa mislim, neki turnir, da da. Tipa Marej, 250-ica to neka da, šolja. To da. Pita Ognjen da li preko Instagrama može da se naroče šolje? Može. Mišljenje braći Serundolo, ko je bolji? Pa stariji ovaj Francisco. Juče odigrao protiv Monfisa, u stvari noćas protiv Monfisa, sjajno. E sad, ovo je mlad, ovo je... Meni se mlad, baš, onako, meni se mlađi... Pazi, i Levoruk je... Levoruk. Da. I mlađi, koliko je, 3 godine razlika, ako se ne vjerujem? Mislim, jače. Da. Ali nisam siguran. Ali mlađi sada pokazuje više nego što je ovo stariji. Kapacitet, da. Ali ovo je protiv Monfisa, okej, nije ni Monfisa, da ne znam ni ja, na nekom nivou iz Australije, na primjer. Da. Ali odigrao je čisto kao... Da. Filigran, suza. Da, ali i šljekači su obojice, što je interesantno, baš ovi, tako da... Ali ovi se tako dobro snalazi na betonu. Ima nec. Ima strašnu igru. Argentinac vole i fenomenal. Damjan Timotić pita za, kaže, jedno većih misterija da je Lajević još uvijek u top 50. Kako? Pa tako što je Lajević, ja mislim da su Lajević i Federer imali najbolji mogući ono, scenario za COVID kad su uleteli sa ovim poenima. Duci kao da je rekao tako da bi ja lepo gubio svaki meč, svaki meč prvog kola da se mi dalje gore. Ne, ima mnogo sreće stvarno, ali eto, vidiš kako to nije. Možda je to čak bilo i kontraproduktivno za njega na kraju. Znaš, da je krenuo, da je vidio kako pada, pa da ga je to malo poguralo, ovako ne znam. Dobro, Damjan, kaže, gde su sad oni koji su pljuvali po Gesmanića nakon poraza u Davis Cupu protiv Kukuškina? Pa Damjan uvek ima pljuvača, ali Miša je odigrao najbolje Davis Cup od svih. Mislim, jeste samo jedan meč, ali opet i taj jedan meč je najviše pokazao. Imao je meč lopte protiv Kukuškina, sve je bilo tu blizu, ali šta da radimo? Kako si imao radio, sad sve moram ja da čitam. Pavle Vasiljević, koji igrač po vašem mišljenju izvodi najbolje, najteži udarac u tenisu, backhand smash? Gasquet. On je čak imao i jedan onaj kao tutorial neki kako i na koji način. Backhand smash. Da. I baš je onako edukativan, pogotovo za ljude koji se time bave i ovaj, mlađu generaciju koja je tek stasava ka nekim ozbiljnim teniskim vodama. Baš Gasquet? Da. I imao je Gasquet i ne mogu još da se setim. David Goffin. I on je imao, ne za taj konkretno udarac. Jesi ti veštica, šta je s tobom? Sljedeće pitanje je da li Goffin može da pronađe ponovo svoj najbolji ritem. Šta je s tobom? Uhu. Nevjerovatno. Izvini, grubo sam te prekinuo. Da, tako da imao je Goffin, ne baš za taj udarac, ali imao je neke, ovaj, to je ATP radio baš sa njim. I onako potpuno čudno izgleda kad kreneš da analiziraš svaki udarac od servisa, pa preko backhanda, forehanda i mnogih nekih drugih stvari, jer to na terenu toliko brzo izgleda da nemaš vremena da obratiš pažnju na to, osim ako nisi baš profesionalac i da možeš da razlikuješ u sekundi kako i na koji način je to neko izveo, i onda ovako kad vidiš potpuno usporeno, onda to deluje baš onako strava. Aleksa Vijatović, pozdrav za ekipu, pitanje je da li možda znate da li u Srbiji neko od proizvođača Bubble Head pravi custom rekete i koliko bi to koštalo? U Srbiji ne. Od ljudi koji prodaju, ima španera ovih koji sređuju rekete, stavljaju olovo, pune dršku. Da, ove varijante, menjaju dršku, da. Ali da sad odeš kod, ne znam, Cekića u Bavlo da kažeš ja bi custom made, da. Nema tu opciju, ali Španer je ovaj, pa fića radi. Možda ima ako si spreman da platiš koliko treba. Pa dobro, ali onda to ide ka fabrici, verovatno uput, znaš, onda je to već neka ozbiljnija priča, ali opet i pitanje je da li će baš da ti naprave kako treba, jer onda moraš da ideš da probaš, da gledaš pa dobiješ gomilu reketa nazad, pa koji ti više odgovara i tako dalje da testiraš. A ovako, pa eto, fiće, pa
Da, da, da. Iz Pančeva radi, na primjer. Imaš panera koji to radi. Bojan Knežević kaže, momci, bez vas nema ponedjeljka, počeo mi kilo, izvršao se vama, sa vama i onda je okej. Viško da je najteža i najlakša grupa za nas na SP, rekao sam najlakšu ako si pratio, a najteža, Nemci su drugom šeširu. Sve kontra. Nemci su drugom, nemoj Švabo, samo da nam oleti. I Brazil iz prve ne bi volio, mislim da će Brazilice da iskidaju svetsko prvenstvo stvarno. Delo da. Da su oni, ove da su spremni kao munja. Bojan inače očigledno voli jako filmove, kada pita za Šamar Vila Smita i kaže da je udušljen filmom Koda. Slobodan, šta mislite, da li je fakultet u današnje vreme neophodan da bi uspeo, po znacima navode, u životu i da li biste ga vi završavali u današnje vreme? Uvek. Nije neophodan, ali bi ga završavao, da. Ovo pitanje otvara toliko sada, mislim, znaš, ne, da bi mogli da, ali da ne ulazimo da. Sada u to. Etičkih vrednosti nekih tema, naravno, ali ajde, ako možemo, ako bazično da se zadržimo. Uvek. Da. Mateja Burić, jel možete reći utiče i koliko boja podloge na brzinu terena, kao na primjer u Majamiju, pozivi iz Zagrebe? Boja ne, samo pesak koliko ga pomešaju sa bojom. I linije ostave bez peska da klizaju i to je to. Baš je dosta spor. Baš je Majami dosta spor. Indio, jel si bio? Oba, naravno, da, uvek, da, ali da. Čak mi se čini da je Majami za još nijansu sporije. I još sa ovim vetrom kada dodaš. Da, pa veće vlaga u Majamiju, pogotovo ovi uveče. Da, i da onda, pa na moru si, mislim. Tako, i onda to drastično baš još uvijek, još više usporava se. Na vodi, tako da. Je. Međutim, i u Indian Wellsu je bilo dosta vetra ove godine, ali nekoliko dana. Kasnije tokom da. Turnira se smirilo. Filip Miladinović, može li Novak da osvoji sve na šljaci? Sve. Može. Pa vidjet ćemo, ajde. Mislim, ono što je važno i što je dobro, deluje da će igrati sve. Dakle, da je sve čisto, je li tako? Jeste. Da nema više zabrana nikakvih. Do Amerike nema ništa. Da, ali tada oni su sada već počeli da popuštaju države određene u Americi, tako da do avgusta sigurno da. Fokus je na nečem drugom. Da. Da. Evo lagano završavamo. Viš kako je znam da ti je prijetno, ali vidiš kako energija odlazi. Nije lako. Ne, super mi je. Da, mislim, da. Baš mi je brzo prošlo nekako. Slađan Stamenković, da li mislite da se stvorio veliki hajp oko Alcaraza, tako je bilo i za Sinera, pa evo Stagnera već duže vreme, i da li još neko voli da gleda dva servera kako igraju, na primjer, Isner, Opelka ili sam ja jedini? Ne. Ja nikada neću zaboraviti Wimbledon 2018. godine, Kevin Anderson i John Isner. Polufinal. To je toliko bilo dosadno i zbog njih su nakon toga konačno onda uveli da u petom setu se igra do ograničenog broja gemova. Na moju žalost, kažem konačno, zato što su, eto, sećamo se Isnera šta je radio, ali ako govorimo o tome da bih voljela da gledam Novaka i Nadala peti set Wimbledona do neograničeno, da, ali ove ostale servere... Da. A za Alcaraza, da, mislim, hype. Prosto dečko je nekako zaslužio taj hype, znaš, nije on sad onako veštački, jedno, sa rezultatima, sa igrom i tako dalje, mislim da je došao do toga zasluženo. Apsolutno zasluženo, da, nema tu šta. Mada pa ćemo da vidimo dobar, dalje. I Sinner je top igrač, ali nema šta. Ali vidjet ćemo dalje, mislim, niko ne bljesne bez razloga, pa sada dalje znaš glava. Znaš šta je tu sada, tu je ponovo... Mislila sam da si rekao, izvini, ne bljucne. Čijako šte bljucne. Da. A možda sam je rekao. Ali tu je opet u pitanju standard, znaš, jer šta znači bljesne? Bljesnuti znači šta sad, po ovim merilima osvojiti Grand Slam. Polako, da. Još su oni mladi. Ja, znaš za to, ajde, anegdota, sam pričao za ovu podcastu za Janka i za Emily, njegovu čerkicu. Šta sam rekao u Majami. Da. Sam pričao, da. Yes. Onda ne bi da se blamiram još jednom. Nisam. Stvarno? Yes, sigurno. Kako? Na sport klubu sam to pričao. Da. A nisam u podcastu. Ej, sam ajde, pričaj sad u podcastu. Pa to sad kad si ti rekla, učinili se da sam to rekao, pa ja kažem možda i jesam. Dakle, prenos je bio, da. Prenos je bio, igrao je Tipsarević, Miami, bila neka noć, dakle već je, mislim, bilo 2:30, ja već onako izbezumljen, ne vidim ništa, i završim ja meč.
I meni je Ozma šalje poruku. I kaže, brate, da si ti rekao, rekao da je mala Emily, čerkica od Janka Tipsarevića. Da, ali ona se dete igra nekim lutkicama, ajde, okrenula ajde. Se, ne gleda uopšte meč. Tako je, ona ne gleda, šta se zapravo desilo? Ja sam bio toliko umoran, da, i već toliko pred ovaj mikrofon kad imam kako je krenuo sada da se izloči, pa sad moram, prvo, pa prvo mora četiri alibija da napravi. Da, da zato što toliko mi puštaju se barikade, više nemam, znaš, hoćem se kao sada ili u kafiću. Mala Emily se igrala sa nekom lutkicom, ja sam hteo da kažem da je Emily našla neku novu za animaciju, ali sam rekao novu za jebanciju. I Ozma mi šalje poruku i kaže, si ti rekao da je našla novu za jebanciju? Kažem, nisam rekao 100%, nisam toliko lud. Napljuva ja njega, idi spava i pijen si i god znaš šta sam mu sve rekao. Niko mi ništa nije rekao, razumeš, nemam pojma. I njega nije mrzelo, vrati, snimi i pošaljim. Ja sam ladno rekao to. Ali valjda je bilo gluvo dobe noći i niko to nije registrovao. Ja sam valjda rekao tiho, osim njega, naravno, kome rade radari, znaš, u svakom trenutku. I eto tako, dešava se. Šta eto tako, dešava se. Da. Filip Miladinović, da li Vlahović napravio dobar transfer ili ipak otišao u klub koji ne zna da ga iskoristi? Mislim da je napravio odličan transfer i da mu je to najbolja moguća odskočna daska, Fiorentina, Juve i nakon toga će biti neka premier lige najverovatnije i mislim da je to iza njega savršen put. Pitaj šta mislite o tome što Srbija dobije dva predstavnika u Ligi šampiona 2023. Sjajno. Da, još samo da to iskoriste. Da, da, ali pazi, kad si već ušao tu... Onda ćeš da se boriš kao lav da tu i ostaneš. I mnogo će biti lakše zadržati to nego ovo ludilo koje je bilo, koje je trajalo da se dođe do te situacije. Vladimir Todović pita, da li ste čitali Dobro jutro Beograde Duška Radovića? Ja nisam čitao, ali ja sam, nažalost, dovoljno mator da sam ja slušao Duška Radovića na Studiju B svako jutro. I on je svoje citate i aforizme u čuvenoj emisiji na Studiju B izgovarao svako jutro, tako da ja znam, kao da sam čitao tri puta Dobro jutro. Da, ali to je interesantno kad ti ljudi prepričavaju sve to i samo moram da kažem da kada govorimo o novinarstvu da je radio najozbiljnija škola novinarstva. Dakle, ko prođe radio, ali onaj pravi radio, koji nažalost danas više ne postoji, ja samo moram da kažem nešto kad već pomenuh radio, ne znam da li vas dvojica slušate uopšte radio u kolima. Ne previše. Ok, ali je danas neka tendencija da ljudi sa radio stanica se slušalcima obraćaju sa ti. I ja sam u jednom trenutku, nije me mrzelo, zvala jednu radio stanicu i pitala dakle vam ideja da se vi ljudima obraćate. Čekaj, kad se neko uključi... Oni sad imaju, danas je u Beogradu sjajan dan, ostani uz nas, to. I... ne zato što smo mi sad nešto prebitni pa je potrebno da nama neko persira, ali ne slušaju svi ljudi i mlađi, ne znam, do 18, 30 godina, nego slušaju ljudi raznog životnog doba i nekako mi je, ne želim da se izgubi u radiju taj odnos jednog poštovanja radio stanice ka slušalcu. Ma izgubilo se svuda, izgubilo se u komšiluku da kažeš nekom dobar dan, a ne nešto drugo, mislim. E, neka si im rekla. I od tada poštovanja. Ne. Ne. Kad krene neko na radio, ja samo to smanjim i onda sačekam da prođe, pa onda pustim pesmu narodu. Dakle, ko je imao toliko sreće da se jutros probudi u Beogradu, može da smatra da je dovoljno učinio život. Jel? Tako je. Da. Baja Seljak. Eto ga, idemo. Jeste li pogledali film Personal Legends? Ne. Si gledala film Personal Legends? Ne. Ne. Bajo. Ne znam što sorry, da kažem. Da nešto drugo. Mislim da ovo postaje novi hype. Imali smo boostu, sad imamo... Moramo nešto da nađemo, definitivno, da. Anđelka Džida, imate li ambicije da proširite podcast ili napravite neki novi gde bi gosti bili razni sportisti, ne samo ljudi iz sveta tenisa? Pa i razmišljamo o svemu. Ajde da sad ne pričamo više o tome, razmišljamo o svemu. Tako da bit će neki novi stvari sa naše strane, definitivno. Ono što samo se da kaže, proradi PayPal. Samo PayPal. Budite od nas pa ćete vidjeti sve. Boki, ale, imate li kućnog ljubimca? Da. Naravno. On ima Teu. Da. Mali Vesti, zapadno-škotski beli terijer. Da, imam Vasu, Dođa, a Marija je imala...
Da, imala sam najjačeg psa na svetu, ženku Staforda, 12 godina i naravno da bih svima preporučila Staforda, jer moj pas je išao bez povodca, tako da ovaj, je toliko bio vaspitan i poslušan i normalan pas. Tako da, kao što to svi znaju koji imaju pse, a ljudi koji ne znaju, pas je onakav kakav je njegov gazda, dakle ako je pas, ako je gazda dobar i pas je dobar i onda može da vas nagradi čivava, a ne Stafford ili Cane Corso, koji inače počinje da mi biva jedan od omiljenijih pasa. Jel razmišljaš da ga... Pa samo ako bih imala kuću, jer u stanu držati Cane Corso je, to je, mislim, šteta za psa. Ozbiljni su psi. Ima jedan čovjek, srela sam ga jednom u studenjaku, kako psa ima Cane Corso. To je ozbiljan gospodin. Znači šaku ima kao šapu ima kao moje šaka. I to me onda podsjeća na one crtane filmove. Znaš, ono kao, ti psi veliki su uvijek neke dobrice, onako. Tako da je to strava. Boki Elay pita, sećate li se meča Samprasa i Brugere koji je bio toliko istrpljujući da je Sampras čak i povraćao? Kako ne? Ja sam taj meč komentarisao. Zezaš me? Da, to je bilo na trećem kanalu. Ja sam bila mala. Samo što, ja mislim, nije bio Brugera. Nego ko reče? U stvari, znaš šta me asociralo na Brugeru? Igor Miklja, kako kaže Serhi Brugera. Znaš da smo ga tu zezali? E pa odatle je... Pa tu ste radili, da. Odatle to počelo. To je bio... Ja mislim US Open da je bio. Beton, da, zeleni beton, US Open, jeste, radio sam, Amerika. To je bio bukvalno, ja mislim, jedan od prvih mečeva mojih koje sam ikada, pošto ti znaš da ja zaboravljam sve, nego se sećam da sam komentarisao, ali opet bi ja to zaboravio, znaš ti mene, nego mi je, sećam se da mi je Sava, naš Sava, rekao posle, jutro posle, brate, kakav meč, gledao sam celu noć, nisam mogao da spavam. I zato je meni ostalo sećanje da sam radio taj meč. Ali meni je u glavi da nije bio Brugera, nego Koreča. Ne znam, ja sam se spitao. Evo, sad ću da nađem, nema veze, idemo dalje sa pitanjima. Ivan, imaš Bondvodili challenge kada krenem. Jesi ti pričao za treći kanal? Pa kad ne mogu da setim, to je 90 i... Pa gledaj neka šesta, da. Sedma, tako. Jesi ti pričao za treći kanal, kad je nestala struja? Kad je voditeljka rekla, kad je bio potpuni mrak, kad je rekla, jao, ja sam se onesvestila, nisam nesvestila, nego je nestala struja. Jao, bilo je sad. Pa meni je pao nesvest. Radili smo tu, tada je bila zaista kultna emisija, Sportski miks, jedina zapravo sportska emisija u tom trenutku tog tipa. I meni je došao goste Mare Marković, fudbaler Crvene zvezde tada. Mm-hmm. On je takvu tremu imao. Sedao na nekom kao malom kauču, ja sam bio u nekoj foteljici i on je samo meni ovako, jo. Pomirao se čovjek. Nije se on nesvestio bukvalno, ali samo se onako, znaš, i ja ništa, ustajem brzo do njega, jel ti dobro, to ide sve živo, naravno. Nažalost, to, znaš, te kasete... Nisu sačuvane. I verovatno jesu negde. I ja mislim da postoje te neke kasete, toliko ima ti kaseta, to su bete čuvene. Na Kole obećao da će da ih traži, i to, i ko zna šta još sve. Kole obećao. I rekao da pozivam gledalce, rekao, oću. To i u Matici koji su bili pre bete, još jedan takođe ovaj sistem. I to negde postoji, možda je uništeno negde, sve se to arhiviralo, sve stoji, ali prosto selidba trećeg kanala, pa ko je došao, ko je to nosio, gde je to, zaista nemam pojma. Tako da sve to ima negde, ali... Viško, bingo. Ali jeste ko reče? Ko reče. E, da. 96. Šesta. Četvrt finale. Da. Dobro, Aleksandar Grigović pita za Viško, da li ste saglasni da je Novak Đoković ima uticaj da vaša karijera bude ono što jeste danas? Budi me pošto mi persira. Pa pričamo o tome. Da. Pa znaš kako, mislim, znaš kako, Aleksandre, pa jeste na neki način, mislim, kako ti kažem, zapravo Novak je napravio tenis ovim što jeste. Da, ali to je nekako bilo obostrano, to se raslo. Pa jeste, ali zato što sam ja bio u tom trenutku, znaš, tu. Dakle, da. ja stalno pričam, ja sam imao dosta sreće u karijeri. Ja se nikada nisam jurio, laktao da bi bilo šta uradio, ali sam imao sreću da mi se dešavaju stvari i da te stvari prepoznam i iskoristim. Ali moram samo da kažem, kad govoriš već o odnosu sportista i novinara, da više strani sportisti u odnosu na domaće, ne govorim ovo naravno o Novaku koji je
primer kako i na koji način bi trebalo da se ophodi jedan profesionalni sportista ka novinaru, ali mislim da strani sportisti imaju više poštovanja prema novinarima nego ovde. I mislim da bi konačno sportisti trebalo da shvate da su novinari i sportisti uzajamno povezani, jer da nema novinara ne bi niko ni znao ko su zapravo sportisti, odnosno da nema sportista ne bi novinari ni radili. Tako da je to da, ali jedno s drugim. Sad tu opet imamo tu problematiku, znaš, to je zbog novinara tako, jer oni dozvoljavaju da se sportisti tako ponašaju prema novinarima. Ali to sad možemo da idemo onda, možemo, to zbog možemo da urednika koji jeste, su zaposlili da, te vrste novinara. Ali jeste, ali šta hoću da ti kažem, ja nikada nisam imao problema ni sa kim. Ne mi, ne govorim o nama, pa nego govorim... Naš... Pa znači ima razlike ko je novinar, kapiraš? Da, ali mislim, znaš, nekako bi trebalo da se razvoji to žito od kukolja, konačno. Da. Ma, u mnogo čemu. Alcaraz dobio chill. Jel dobio? Pa dobro, očekivali smo. Cera, čao legenda, jedno pitanje za Viška, da li su potrebni neki posljednji papiri za ulazak u Englesku? Sad ćemo i administrativne. U slučaju turističke posjete zemlji, da li ima problema sa vizom? Hvala naprijed. Pa ne znam, ne znam zaista kako ide to, jer mi idemo poslovno uvek, mada i mi kad idemo poslovno, mi ne popunjavamo ovaj biznis vizu, nego normalnu vizu popunjavamo, samo što dobijemo spremi od bubreg. Firme. Spremi bubreg. Dobijemo od firme, dobijemo šta je potrebno. Da, ali i za obične građane koji idu ovako, potrebno je samo garantno pismo od nekoga. Da. Evo još jedno pitanje samo. Vuk Bojić, pozdrav najbolji duo. Ako mogu dva pitanja, da li ste ispratili Wolfa, igrao je protiv Tsitsipasa pre neku noć? To smo pričali. Leva, desna. Da? I za Viška mišljenje o Runiju, gledao sam intervju, iskreni čudan tip. Ne znam, nisam gledao, ne znam koji intervju. Mislim, Runija, naravno, ono, znam ceo život, ali ne znam tačno. E, i čak sam komentarisao prvi Runijev gol u Premijer ligi, znaš? Kad je ušao protiv Evertona i dao gol, protiv Liverpoola i dao gol za Everton u ne znam kom minutu i odme bilo da će da bude neka velika faca. To je to. Nemojte se ljutiti, ja uvek završavam svaka pitanja svake nedelje sa onim čuli, nemojte se ljutiti ako nismo pročitali to van. ti kažem da polako ko se gubi, okay. Ko se praci. Pada fokus. Nismo stigli i ništa, to je to. Subscribe, zvonce, Wish and Go Show na Instagramu, na našem YouTube kanalu, naravno zapratite, gledajte naš portal wishandgo.net. Otvori da nas... Pazarite merchandise. Otvori da nas ovi kulen sada onako primami, koji smo osetili pre nego što je počela. I jaoj. Pozdravi hejtovi. Vidim da će biti tuča. Imaš pozdrav hejt? Setila sam se sad kad je rekao šta to pada, setila sam se filma Dušana Kovačevića i Bajagine pesme. Aha. Šta to pada. Slobodno završi. Pada mi vlada. To, mi to ovde... Pesma je sjajna, film je još bolji. To ti umjesto hejte pozdrava. Da. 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 Zato što sam gledala pre neki dan. Mi se nadamo da ćemo sljedećeg ponedjeljka imati jedan fantastičan ovaj pozdrav. A i do tada ja ću... U kojoj boji? Zadržim na banalnostima i da hejtujem, zato što pričate o tome, hejtujem sve prevodioci filmova koji mi unište ono da će kada gledam. Pa ne, kad mi krenem. A znaš što najlođe? Znaš kad promaše godinu? Znaš kada prevede 1900, piše 1950, a on kaže napiše 1960, znaš, pa kako ne vidiš baš što piše, ne razumiješ. A dobro, možda je loše kuc. Dobro, ali zato je strava. Vidimo pacifistu. Ali zato je strava kad imaš engleski titel, onda je tu mnogo lakše. Znaš što je bilo najjače? To sam čak okačio na Instagramu, morao sam da slikam. Film Cowboys and Aliens. Znači, kauboji i vazemaljci, što je meni super film, mislim, potpuno otkačen, znaš, western, naučno fantastični, ali prevod filma, znači, počinje film, kauboji i indijanci. Pa mislim, naviko čovjek valja kauboji i indijanci, šta drugo može da bude? Ne čita uopšte, piše aliens. On je da, ali dobro si isključio skroz, verovatno, da. Jedan, dva pozdrava. Jedan ozbiljni, jedan ne toliko ozbiljni, ako može. Vidi ovako. Da počnu mi zapadati ovo pizzu. Ovaj period kada je topla, baloni još nisu skinuti. Ja pozdravljam sve oni koji kada uđu u tako zagrejan balon od sunca prolećnog, obožavaju kada ih zapljusne onaj ustajali miris plastike
jer znaju da će vrlo brzo taj balon da se skloni, da će moći da se igra napolje. Kao, već sam se uplašio. Još malo i gotovo. A onako, zbiljnije, pozdravit ću šabačke proizvođače mleka. Šta? Ok, ja imam ideju sad, zbog čega. Nisi vidio šta su, ja jesam. Nisam. A u znak protesta su prosuli mleko. Naravno, moglo je bolje da se iskoristi, ali ja ne znam kako ti ljudi drugačije da izraze svoj revolt zbog svega onoga što se dešava. Pretpostavio sam da je ta neki fazon, promaklo. Dobro, okay. Ja samo mogu da kažem hvala vam, meni je bilo super. Ajde, završi emisiju, odjavi i najavi sljedeću. Ajde. Da. Hvala okay. tebi, izvoli. Dobro, hvala ovoj dvojci što su me pozvali i naravno da sam ljuta što se to nije desilo ranije, ali u svakom slučaju drago mi je što gledate Viška i Govedaricu i nastavite to da radite i dalje zato što imate što pametno i zanimljivo da čujete, a ponekada i ne, i to je suština ovog podcasta, tako da... Ok, evo vreme je da završimo sada i da mi ovdje uživamo u hrani. Mora da budem sranj kad dođeš, mora da. Nije moglo drugačije, inače ovaj podcast ne bi bio pravi, tako da hvala vam još jednom i vidimo se nekom drugom prilikom. Ćao.